Dobro večer svima, veliko mi je zadovoljstvo da vam poželim dobrodošlicu u novu epizodu gradskog podcasta, serijal U oktagonu. Večeras zaista imamo posebne goste, sa nama je predsjednik Hrvatskog saveza Željko Trajković Trajs i poznati MMA borac koji je nedavno potpisao ugovor sa elitnom američkom MMA promocijom PFL, Nemanja Uverić. Dobrodošli ljudi. Bolje vas našli. Hvala na pozivu. Željko, ja prvo pitanje da postavim, žao mi je što se nismo poznavali ranije, sigurno bi i moja karijera i karijera ljudi koji su bili oko mene drugačije izgledala, mnogo toga smo mogli da naučimo tebe i ko zna kako bi put nas vodio, kako se da smo zajedno tada funkcionisali, ali evo sad imamo neki zajednički projekat i otkud to da da ćemo možda jedinstveni slučaj u svetu da se grčko-rimski stil rvanje, svetsko prvenstvo, da ima neke veze sa MMA sportom, da na jednom na svetskom prvenstvu da ćemo napraviti neki turnir u MMA-u. Pa i meni je žao što se nismo ranije poznavali, ali nikad nije kasno. Slažem se. I to poznanstvo mora da neki rezultat. U principu, ja sam iz borilačkog sporta, ja volim borilačke sportove, volim tu dinamiku, volim sve sportove, ali normalno je da mi je srce naklonjeno borilačkom sportu i veliko mi je zadovoljstvo od onih posljednjih poziva koje si mi uputio da gledam mečeve MMA. Dopada mi se kako ti momci unose puno energije, ljubavi, želje, kako izgaraju, to je lepo videti. To je i kod nas u grčko-rimskom stilu prisutno, srodan je sport i eto prilike da se to promoviše. Mim prvi put je svetsko prvenstvo u Beogradu u rvanju, olimpijskom rvanju, znači grčko-rimski slobodni stil i rvanje za žene, i što da ne, ako ima prostora, dobro je da to bude jedan festival sporta, lepoga, interesantnoga, i da publici što više pristupimo, da nađemo načina da budemo pristupačni za domaću publiku, da znaju šta je to rvanje, znaju šta je to MMA, koliki se trud ulaže, a koliko puno emocija tu pre svega ima. I tako da mislim da smo na pravom putu. Da. Prvo hvala. Hvala na toj prilici, na saradnji. A morate pitati, malo pre si rekao si da dolaziš na turnire moje. Koji ti je moj omiljen borac? Mislim, ja znam sigurno koji je moj omiljen borac tvoj. Pa Zrenjaninac. A Zrenjaninac je ipak, onda ne znam. Ja sam mislio da Predrag Bogdanović zbog svog načina borenja. Dobro, da, možda si u pravu, da ja mislio sam da misliš za koga navijam, naravno, navijam za dečka iz Rejna, odnosno iz Žitišta, ali Bogdanović mi se sviđa, da, i to kad smo komentarisali, oduševljavao me prvenstveno borbom u parteru iz blizine i vidi se da možda pred ubeđenja koje smo imali kada startuje borba, on nas je brzo razuverio i pokazao da, evo već 3 ili 4 meča koje sam ja gledao, vrlo uspešno rešava tamo gde smo mi rvači najjači, a to je bliska borba, borba u parteru, i neverovatno koliko pokazuje talent. Da. Još on jako kratko trenira. Njegova ukupno neka sportska karijera, borilačka karijera traje neke 3,5-4 godine. To je verovatno nemoguće za rvanje napraviti neko taj level. Ja sam napravio njega za tako kratak period. On je čak pobeđio i neke ljude koji su kojem je bazični sport baš rvanje. On ih je u njihovom segmentu borenja dobio. Jako je zanimljivo. Verovatno bi bio dobar i da je rvač, verovatno bi bio. I zamisliš da je krenuo da trenira, recimo kad rvači kreću da treniraju, ne znam, sa 7, 8, 9, 10, 12 godina. Sigurno bi bio još bolje, možda bi bio neki materijal za olimpijsku medalju. Da, on pokazuje stvarno izvanredan talenat i ajde da kažem da li je kasno, da li nije, da li je taj neki vremenski rok dovoljan da on dođe do vrhunskog borca, teško je reći, ali to je sigurno da ima talenta, da mu je to urođeno, urođeni su mu pokreti i da on to vrlo uspešno radi. Vrlo uspešno radi, video sam sve mečeve, kada dovede u tu fazu, blizu je pobede. Možda je to malo drugačije nego što inače funkcioniše MMA, gde ima i dosta snažnih udaraca, dosta konkretnih udaraca, ali on toliko taktički dobro vodi borbu, bar ovo što sam ja gledao. Da sam oduševljen.
Ja kažem, ja sam iz takvog sporta da to znam da prepoznam. I mogu ti reći da da. Bilo bi izuzetno interesantno kad bi možda trenirao sa rvačima više, sa mojim momcima, da, da proba da neku novinu napravi, da možda neki iskorak u tehnici u da. Parteru napravi, to je bilo veoma interesantno. Da, mi smo čak imali neke planove za njega, ali on je povredio onda nešto vrat, tamo je mogu i da se, mislim smo ti ja pričali da, da je mogu i da se priključi pripremama, da u Bugarsku da ide s njima na pripreme. Jeste, da. Jeste, da. Ali to ćemo, ako Bog da, odložiti za neki drugi put. Ali kao što kažemo, eto, zaista je bitno uklopiti sve segmente, eto, naravno taj irvački deo, to možemo da pitamo i Nemanju, borac koji dolazi iz udaračkog sporta, dakle krenuo iz boksa, bavio se kickboksom, nakon toga u MMA sportu. Nemanja, koliko je bitno biti kompletan borac i naravno učiti i segmente rvanja i drugih sportova, i evo sada kada ćeš imati priliku da se istakneš na zaista jednoj od najvećih scena na svetu. Pa mislim, ja bi svaki segment borbe je bitan, ako tako da moraš da dominiraš i jednim i drugim, tako da ali da, rvanje je veoma veoma bitno, tako da poradit ću ja na tome. Nije nikada kasno. Imao si prilike zaista da treniraš u puno klubova i na početku karijere i tokom sadašnje karijere i ovog drugog dela, recimo nakon neke pauze, gde si najviše napredovao i gde ti se najviše sviđa i zašto misliš da si najviše napredovao? Pa dobro, sad ajde da ne bude to da zbog Bojana i više se tu, ali stvarno sam napredovao najviše tu u Novom Sadu, Family Fight Teamu, nema gde nisam trenirao, ali tek sam tu se oslobodio i naučio neke stvari koje do tad nisam znao i mislim sam postao mnogo kompletniji borac, tako da da, Novi Sad mi je baš dosta pomogao tome, odnosno Family Fight Team. I zaista to, Nemanja će sada imati priliku uskoro da nastupi zaista na jednoj od najvećih svetskih scena kada MMA sport u pitanju, a kada je rvanje u pitanju, znamo da je Željko osvajač bronzane medalje na svetskom prvenstvu, što je zaista izvanredan uspeh i nešto što ostaje za istoriju. Željko, koliko je bitno, šta je bitno u stvari za borca da bi postigao svetski uspeh i šta je sve potrebno za sportistu, čega da se odrekne, koliko da uloži u sebe, u treninge da bi postigao uspeh na svetskom nivou? Pa jeste, to je bilo davno, 1990. godine u Rimu, osvojio sam bronzanu medalju. Sen talenta, neophodan je ogroman rad. Ogroman rad, trud, posvećenost i rezultat mora doći. Nema brzih stvari. Ima sportista koji su veoma talentovani, kod kojih možda to malo brže dođe. Ali većina mora da uloži godine i godine rada da dođe do velikog rezultata. Slično je i u MMA. Veoma su zanimljive borbe, ali tačno se vidi ko je fizički spreman, ko je radio na tehnici, ko je usavršavao i tehniku i taktiku. I to gledaoci posle 2-3 turnira koji nisu iz borilačkih sportova vide. Mislim da je to interesantno. Ja sam malo stariji od vas, pamtim sport u onoj staroj državi Jugoslaviji, gde je boks, rvanje, džudo bio izuzetno posvećen i praćen sport. I masovan sport. Imali smo svetsko prvenstvo u Beogradu. Ja ne znam koliko sam tada imao godina, ja sam 66. Mislim da je to bilo 74. ili tako. I kada je Srbija, kada je Jugoslavija osvojila, imala je 6 finala. 6 srebrnih medalja i jednu bronzanu. I prosto su tada generacije stasavale uz takve borce. I bilo je moderno trenirati taj sport. Odlično radite i mislim da je pravi put da pokušavamo mlade da vratimo. Da vratimo, da vole borbu, da znaju šta je borba, da znaju pravila. I kažem, takav rad mora donese rezultat. Skroz drugačiji sistem rada je bio u vreme kad sam se ja bavio. Vremena se menjaju, naša zemlja je pretrpela ogromnu transformaciju, samim tim i sistem sporta. Ali evo, kažem, sport u Srbiji unazad 10 godina bez ikakve lažne skromnosti beleži svetske rezultate. Jer jedna tako mala zemlja da s jedne olimpijade dođe sa 8, sa druge sa 9 medalja, toliko evropskih, svetskih prvaka, u Srbiji se ulaže u sport i to daje rezultat. Mislim da će to tako biti i za 2 godine u Parizu i ne znam još za 4 u Los Angelesu. Za budućnost srpskog sporta ne treba brinuti. Zadatak svih nas je da što više dovedemo mladih u sportske sale.
lepo je, taj osjećaj pobede je neverovatan. Dok se pripremala emisija, pričali ste, ne znam, Bojana ko uspe da završi, da... taj takmičarski duh, to je neverovatno lep osjećaj kada sebe nadmašiš. Ja sebe sad uhvatim, bio sam na odmoru, igram bilijar i volim da pobedim. I osnovno što nam sport da, da se borimo, da pobedimo, da budemo bolji od drugog. I mislim da je to jedan pravi osjećaj koji treba negovati. Kažem, u moje vreme, možda je to interesantno reći, u staroj Jugoslaviji sam imao konkurenciju Vladi Lisjaku, koji je bio olimpijski pobednik 1984. u Los Angelesu. Pa sam imao Sabu Nandoru, koji je bio vicešampion sveta. Podlesek Franc, on je iz Murske Sobote, bio je prvak Mediterana. I trebalo se izboriti prvo da budeš najbolji u državi, da bi, ne, ako vam kažem da nisam bio seniorski prvak države, da sam prvo osvojio svetsku medalju, pa onda postao seniorski prvak, to govori o ogromnoj konkurenciji u to vreme. I da ne kažem sad da je bilo ligaških boraca iz Zagreba, iz Sarajeva, iz Subotice, koji su bili u stanju svu četvoricu nas da pobede. Peter Tot nema ni jednu značajniju medalju, ali jedne godine je sve nas nosioce svetskih i olimpijskih medalja uspeo da pobedi. Znači, jedna toliko ozbiljna konkurencija je bila. Mi u našem sportu težimo da to vratimo, da pokušamo, da, tako kažem, drugopozivci imaju motiv, u redu reprezentativci. Oni su u programu jedno 220, 240 dana godišnje. Ali sportisti koji su izašli iz kadetskih i juniorskih uzrasnih kategorija i nastavljaju da se bave, moramo naći načina da ih motivišemo. Jer oni nam drže kvalitet i guraju ovu najbolju konkurenciju gore. A mislim da je veoma bitno, ne znam da li se Bojan slaže, Bojan tu ima ogromno iskustvo, da mi kao sportovi budemo povezani. Što se ne bi regrutovali sportisti iz naših redova za MMA? Ima zainteresovanih. Pravilna selekcija, sagledati šta ljudi vole, što da ne, možda se iskažu tamo. Ili evo, sad pričamo o Bogdanoviću, ja i dalje tvrdim da bi on bio odličan borac slobodnim stilom. Pogotovo ako je u pitanju 4 godine treninga, da budem toliko slobodan da kažem samoukog treninga, on je samouk i pokazuje odličan kvalitet. Tako da mislim da to nije loše, treba praviti tu kombinaciju i daće rezultat. Pa sigurno i možemo reći, Bojan se sigurno slaže sa mnom, da je rvanje u MMA sportu i kod nas pa realno najslabija tačka koju borci imaju i to je ono što nas razlikuje od Amerike, recimo, da je rvanje izuzetno popularno i da uglavnom rvači mahom ulaze u profesionalne MMA vode, tako da ta kohezija i saradnja mislim da je najbolja stvar za MMA koja bi mogla da se desi. Kod nas u Srbiji je sve nešto krenulo bilo naopako, za razliku od drugih zemalja gde MMA isto krenuo u isto vreme kao i ovde ili malo pre. Recimo u Japanu, u Americi su najbolji rvači, najbolji džudisti, najbolji džiđiceri su kretali u MMA. A kod nas, ja mislim da su ono najgori iz tih naših sportova, iz tih olimpijskih, tih teških pravih sportova koji su dobri za MMA, najgori su ili vrlo ono loši koji nisu mogli napraviti rezultate nikakve u rvanju, u džudovu, u džiu-džici, recimo, naš malo je svetski šampiona, u stvari mi ni nemamo nijednog svetskog šampiona u džiu-džici, pa da je krenuo da radi MMA. To je znači kod nas krenulo nekim čudnim tokom, ali sad mi to sve nameštamo, sad ćemo, ti i ja ćemo sada da... Da, ali to je proces, Bojane, što kažeš, možda je to nekim takvim tokom krenulo, ali nema veze, treba na nekim greškama učiti. Pa još, što da ne? Nikad nije kasno, malo prije si rekao. Da, imaju ljudi afiniteta možda malo drugačijih. Ne treba ništa poceniti, ne treba odvajati sportove. Ja ne znam, meni to lično smeta kada neko kaže ovaj sport je teži, ovaj lakši, ovo ono. Vrhunski sport, gde praviš vrhunski rezultat, gde dođeš do nekog svetskog, evropskog nivoa, svaki je težak. Ja sam učestvovao na olimpijskim igrama 1992. u Barceloni i imao sam priliku da jedan deo trenažnog procesa sprovedemo, zajedno smo bili u istom hotelu sa strelcima. Pa to je nevjerovatno, ljudi, koliko je napora njihov sport. Koliko oni truda ulažu, koliko
ajde da kažem, znoja proliju. Verujte, znoja. Oni su obučeni, dolaze nevjerojatno, nevjerojatno iscrpljeni posle treninga. Misliš, to tamo neko puca. Ma to je majstorstvo. Tako da svaki vrhunski sport, ovaj, kad dođeš do nekih svetskih vrhova, evropskih, ne treba poceniti. To, toga nema. To je, teško je biti prvi u ulici. Kako? I ovaj, možda, možda bolja organizacija sporta, saveza, možda bolja komunikacija. To je najbolja komunikacija. Svako neko, neko sebe prepozna tamo, ovamo, mora dati rezultat. Možda ti ne znaš za tu informaciju, ali najjači, najjači udarači u svetu MMA su rvači. Šta miš, ka, zašto je to tako? Kako nisu recimo kickbokseri, bokseri? Recimo John Hendricks, ovaj Randy Couture, ajde, on je bio dobar udarač. Dan Henderson, pomozi mi nižu, ko još? Chris Weidman, Michael Chandler. Daniel Cormier, Daniel ljudi Cormier. Koji udaraju. Ja imam neko viđenje. Šta ti misliš? Pa zato što su oni statični, stabilni su na nogama, to je jako bitno kod, kod udarca. A da, ali on to ne radi ošto. A da, ali ako si ti nogama stabilna na podlozi, i ako si, ako si, znači ako te se tebi jedna noga odlepi od, od podloge, tebi udarac 50% slabiji. A rvači su ovaj, sa osobe noge su na zemlji stalno i mislim da to ovaj, po mom nekom skoro... Da, malo je onako čudno. Sad ovi čita život rade, ovaj, rade i driluju te stvari, a dođe neki rvač koji je čita život samo rvo i krene da rade neki stand-up nekih 6-7 meseci, godinu dana, godinu i po i bude naj, recimo, budu dobri jako udarači. Pa, vidjeli smo primjer u Jacksonville kad je Stefan Sekulić nastupao protiv Dwighta Granta, vidjeli smo meč između Jorge Masvidala i, i Kamaru Usmana, te Kamaru Usman uspavao Masvidala, iako su svi govorili Masvidalu koliko borba bude na nogama, da, da, da je to prednost za, za Kubanca. Međutim, kada je Kamaru pogodio, bukvalno uspavao čovjeka, jedan od najtežih nokauta koji se ja video. Jel imaš ti nego? Ja znam zašto. Mislim, mislim ovako čit, bavim se MMA-om i to. Pa mislim da znam, ali šta ti mišljaš, tvoje mišljenje, ako što, zašto? Mislim, nisam razmišljao o tome i nisam imao taj podatak dok niste sad rekli, ali se slažem sa Nemanjom. Nemam to iskustvo, ali stvarno mislim da je u pitanju fizička snaga, jeste, fizička snaga neverovatna i položaj tela, odnosno nogu koje su stalno na tlu. To je. E sad, sama tehnika udarca, malo me to čudi, jer ovaj, nisu imali rvači prilike da vežbaju tehniku udarca, da ako se desi, desi se, ali onda mislim da je primarna ta fizička snaga. A zamisli kako je dobar MMA sad, recimo to ne bi znali da, da MMA nije uvuko neke vrhunske rvače, ne bi znali, ne bi ljudi znali za, za taj podatak. A recimo, zamisli kakva bi sramota bila za udarače, za rvače da udarači mogu bolje da bace nego... Da, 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 jest. Pazi, njihov segment, ali mislim to je ovo naučno dokazano, ono, statistički, najjače udaraju rvači. Jeste, nevjerovatno. Mene je sad ovo iznenadilo. Mislio sam da je kod u MMA, u MMA kada se uključi rvač, da je borba u klinču, u parteru prednost, ali evo ako kažete da je to udarac. Ne, pa to je, to je naravno, tek prednost. Borba, borba u klinču, to je nešto, Randy Couture, eto čovjek koji je došao iz rvanja, čovjek sa 34 godine koji je krenuo da se bavi MMA sportom, bio je MMA šampion u 45. godini i čovjek jednostavno koji je do savršenstva doveo borbu u klinču i taj prljavi boks, udarci iz klinča, jednostavno ljudi nisu mogli da se odvoje od kaveza i on zade udarce laktovima, sruši kada se za to ukaže prilika, jednostavno odlično fizički pripremljen i, i taktika mu je bila da, da fizički iscrpi protivnike na žici, jednostavno zada što više udarac. I najdugovečniji su u svetu MMA rvači, ljudi koji su bili rvači pre, pre MMA karijere. Ja mislim da je, znaš zašto, znate zašto ja mislim ovaj, da je to tako? Zato što je ovaj, rvači imaju dobru selekciju. Mislim da, mislim da može i neko dete koje nije fizički jako dobro ovaj, namešteno, da možda bude ok i bokser i kickbokser, ali rvač mislim da da je to najbolja selekcija, da su ta djeca najzdravija, naj, najjača i onda polako posle kroz neki proces takmičenja, treninga, oni toliko jačaju svoje telo da bukvalno nema ni jedan mišić slab na, na telu. Pa ajte da iskoristim jednu priliku da kažem, mislim ja sam to čuo od drugih, ali ispade da je tako, kada rvač mora da bude razgiban kao gimnastičar, ne znam, snažan kao dizač tegova, brz kao atletičar i pametan kao šahista. Malo šalu na stranu, ali definitivno ovaj, moraju svi ti elementi da se prođu. Ja znam,
Ja sam u mojoj generaciji bio jedan možda od slabijih gimnastičara, ali sam sve gimnastičke elemente radio. Koliko je to bilo estetski, dobro, lepo, ali prosto smo to uvežbavali. Morali smo. Takav je sistem treninga, takav je plan i program treninga bio, da se puno pažnje tome posvećivalo. Ja sad vraćam film kada kažete oko dugovečnosti, da, u pravu ste. Imao sam prilike u Americi da vidim neke borbe. Pre 2 ili 3 godine smo došli kasno avionom na pripreme i baš je bio meč jednog Kubanca. Pomozite mi prezime. Romero. Joel Romero. Joel Romero. Da, da. On je isto olimpijski, osvajač olimpijske medalje. I nokautom je pobedio. Da. Baš iz udarca. Joel Romero. Ja sam onda stao, gledao. Ali eto, imao sam prilike, gledao sam Poljaka koji ima i olimpijsku i svetsku medalju. Veliki as. Jankulovski. Koji je doživao težak nokaut. A ne, Janikovski. Jankovski, što ga je da. Aleksandar Ilić nokautirao ovaj nogom. U KSV. Da. Gledao sam, znam kako se bori u rvanju, veoma je snažan bio, veoma taktičan. I gledao sam te njegove mečeve u MMA, mislim da je iz nekog razloga se trudio da unapredi boksersku tehniku, nožnu tehniku, da je želao, pošto potom zaboravio da je bio rvač. I da je to, ne znam da li se slažete sa mnom, ali da je to loše uradio i da je to razlog zašto je doživao težak nokaut. Ja, jednostavno nije išao da se svidi publici, vratno da bi bio atraktivni. Da, on je nešto ušao u meč, ono baš bukvalno kao rvač, on ga bacao, ošto nije vodio računa da ga zadrži, ili to nije znao u tom momentu. Prerano je ušao u MMA, on je tad imao 2-1, tako nešto skoro. Da, nije. Ali ono, dosta se on dobro naštrebao, sad on nije on sad najvan. Ali bio izuzetno kvalitetan borac, kvalitetan borac u rvanju i... Eto, to je to što Poljaci rade, oni dovode najbolje iz rvanja, najbolje iz judoa, najbolje, dovode takve ljude u MMA. To je kod nas bilo krenulo malo naopako, ali sad ćemo, možda ćeš nam ti prebaciti neke tvoje borce da guram u MMA. Pa ne znam, ne znam, nisam razmišljao na tu temu kakvih afiniteta ima, bilo je par treninga gde su pokazivali sklonosti ka udaračkoj tehnici, pobiju se međusobno, ali mi smo to morali ovako da... ja to ne bi razdvajao. Da držimo ispod Ja to ne bi razdvajao. Ispod radara i da se trudimo da se to mnogo ne eksploatiše. Ali evo, dao si mi zadatak da ih u buduće uputim na MMA. Pa da. Jel, čak neki naši šampioni, to je normalno, znate, tu puls ide do 220, ti si nosioc velikih medalja, velikih rezultata, bacite neki anonimus. Da. I onda dođe i do ozbiljnijih stvari. Ali, da kažem, prednost svega toga, najverovatnije je to tako i kod vas. Kad se okonča trening, sve se zaboravi. Ma da. I stvaraju se čak i vicevi na račun toga i tako. Mi smo imamo borce iz Irana. Naime, imamo velike rezultate u rvanju, ali godinama smo kuburili sa kvalitetnim sparingom. I provodili smo puno vremena po Mađarskoj, po Rusiji, Ukrajini, Gruziji, Turskoj, baš tragajući za sparingom. Jel, kao i kod vas, i kod nas je taj fizički kontakt, dobar sparing partner, 50% kvaliteta priprema. I onda smo dovodili strance. I da bi digli kvalitet, mi imamo odličan kvalitet u 67 kg, Mate Nemeš, evropski prvak, treći na svetu, njegov brat Viktor Nemeš, 77, svetski prvak, drugi u Evropi, mislim, to su stvarno veliki rezultati. Ali smo primetili da je potrebno dodamo neki dodatni impuls da bi ih držali na tom nivou. Pa smo između ostalog doveli Ali Arslana Rvača, koji iz nekog razloga nije imao priliku u nacionalnoj selekciji rana da se bori. I onda je bilo par treninga. Prvo, kada su kod nas igre sa loptom, to je prosto tačno. Mi smo talentovani za igru sa loptom, igra se fudbal, košarka i to, kao i kod vas, sigurno unosi se puno emocije, žara da se pobedi.
jadni Iranac nije razlikovao ovaj koš od gola. I naravno, u ekipi koja je on, ta je odmah oštećena. Velike šanse da izgubi. Prvo su galamili na njega, pa kad su ukapirali da to ne pomaže, čovek ne zna, mislim kako. Prosto to nikad nije radio. E onda su pokušavali malo i MMA tehniku da mu objasne kako da malo bolje igra fudbal ili košarku. Tako da, u pravu si, Bojane, ovaj ti koji iskazuju sklonosti na treningu kao MMA, vrlo rado ćemo ih ovaj usmeriti. Oni su na pola puta do... Mnogo je lakše naučiti MMA. Ja to stalno govorim. Mi ljudi samo treba da se podsjetimo kako se bori. Znači, naučiš ni kera, ni pticu, ni psa, ni pticu, ni... Svi znaju da se bore, sem nas ljudi, mi zaboravimo da se borimo. A rvanje, ima mnogo specifičnu tehniku i to može, mnogo je nekako grublje MMA, mislim, grublje su tehnike, nema tako nekih puno detalja kakih ima u boksu, u rvanju, u kickboksu, u tim nekim amaterskim sportovima, nekim olimpijskim, recimo, sportovima. Znate šta, ja sad gledam, možda treba i to reći, to je za nas u rvanju problem, ali moramo da nađemo načina da sudije, ili da osmislimo neke promene pravila, da sudije imaju manji uticaj na ishod meča. To misliš, za rvanje govoriš? Da. Kod vas baš nemaju. Znaš, tamo jedan udarac kad reši, ili možda ima neke šanse da sudije utiče. Ne, mala šanse. Ali je mala šanse. Jedino se dođe na odluku, na kraju. Da, na strane. Stalno pravila menjaju. Stalno se menjaju pravila. Kod nas se menjaju pravila u cilju atraktivnosti. Atraktivnosti. Pa da, jedno vreme je bio rvanje maltene, su hteli da ga uklone sa olimpijskih igara, da. Znate šta, kad su dva kvalitetna borca, rezultat bude 0-0, to nije interesantno za publiku. Dva nekvalitetna borca u MMA, kada se dobro potuku, to je interesantno za publiku. Evo, pričamo o Bogdanoviću. On je za mene interesantan. Jeste, ali za redko koga jeste. Da, ali za moje drugare koji su došli gledaju, ne. Njima je više Toma interesantan. Da, Toma je super as. Jeste. Zato što udari, što se desi, evo i Nemanja, ti si imao meč u Subotici. Kako da kažem, to je ljudima interesantno kada se to desi. Mi u rvanju ćemo se truditi, prvo na svetskom nivou, pa onda i ovde kod nas, kako da podignemo tu atraktivnost, kako da se ceni tehnika, veoma atraktivan zahvat, velika amplituda, bacanje. Mada, ko je dugo u sportu, zna šta znači rezultat 0-0. Ali moramo da izađemo iz tog klišeja da smo dovoljni sami sebi. To nije prosto dobro. Ja sam prisustvovao prvenstvima sveta 2015. u Vegasu, 2017. u Parizu, 18. u Budimpešti, 19. u Kazahstanu. I 18. Budimpešta i Kazahstan i Vegas su bili veoma posećeni. Ja sam grčko-rimski stil, ali eto, prosto moram da kažem da je možda više bilo gledalaca na slobodnom stilu. Dinamičnije, više akcija, više skokova u noge. Se pripremala emisija, pokazali ste mi jedan klip gde prosto toliko aktivnosti sportista dolazi, da ne možeš da otpratiš. Ne znaš kako bi odbodovo. Jedan je na leđa, drugi na leđa, ovaj mu se provuku kroz noge. Znači, sve karakteristike dobro pripremljenog ljudskog tela ti vidiš u 2 minuta. Da. Evo imam priliku i judo. Često gledam YouTube, pa gledam najinteresantnije zahvate. Vrlo atraktivno. Jeste. Vrlo atraktivno. I mislim da svi mi treba da radimo na tome da na taj način privučemo decu. Da. Da, trka za rezultatom ne bude, vi ste ipak drugačiji, komercijalniji, dolazite u situaciju da sportisti od 18 do 30 godina značajna sredstva ostvare, imaju prilike zarade. A mi, kada dobijamo decu, moramo da ih učimo majstorstvu. Da. Da nije najvažnije pobediti, nego da razvijaju tehniku. I kada dobiješ ti nekog u 17, 18 i 19. godini dobro tehnički obučenog, onda ima prilike da ga koriguješ taktički, da doradiš malo na snazi i da praviš šampiona ako ima i takav mentalni sklop i takve karakteristike. Ali uglavnom mislim da
radom na atraktivnosti možemo da privučemo i da punimo sali i da budemo i TV, za TV interesantni. Da. Znaš kako, mi ne možemo, recimo mi, MMA sport, MMA sport ne može bez rvanja, bez boksa, bez, ne može, MMA, ne, MMA ili MMA, kako god možemo govorimo, ovaj, ja, to ljudi ne razumiju, on ne može da se trenira od malih nogu, to je jako pogrešno, da dete krene da trenira, sad otvorimo MMA, MMA klub i kao, meni hiljade ljudi zove i kao, hoće dete da dovede, pa ja imam 4 dece, ja moju ne dovodim na MMA. Iz razloga imam i hiljadu nekih primjera, neću da puno razvodnim u temu. Ovaj, dete bi, jako brzo bi se zasitilo MMA i taman tamo kad treba nešto da, da uđe blizu profesionalnih voda, znači ne može ne dođe do, ovaj, on bi se zasitio, ispovređivo, ovaj, tako da mi ne možemo bez vas, znači mi moramo da, da vrbujemo ljude iz rvanja, iz boksa, iz, iz kickboksa, iz judoa, iz taekwondoa. Ovaj, taekwondo je jako dobar. Moje viđenje za stand-up je mnogo bolji danas kako gleda na MMA. Mnogo je bolji taekwondo nego kickboks. Ne, neću reći boks, ali taekwondo je bolji nego kickboks. Imamo i hiljade nekih primjera gde možemo da kažemo neki borci koji su taekwondoiste. I nije ni slučajno taj sport ovaj, ipak olimpijski sport. Mislim, ima i neki sport borilač koji ne treba da budu, recimo, olimpijski, ali taekwondo treba da bude. Ovaj, Nemanja Uverić, recimo, primjer da se vrati u onu priču, on udara jako, jako, a jako loše rvo. On je neki, ovaj, rvo je jako loše, ali udara jako i dok nije znao da rvo. A sad kad je napredao, možda da ga pitamo koliko mu to znači, teško. Za karijeru je to koliko mu je značilo da... Znaš zašto mi znači? Znači mi zato što ja, na primjer, nekada sam mogao da mnogo bolje plasiram neki udarac, ali ga nisam plasirao, ali sam se bojao da će me neko srušiti. Na primjer, u finalu vatreninga, kad sam bio sa Bojanom, ovo, ja sam znao da ja ne mogu da sa dva udarca priđem njemu, da, ali se boja ako uradim taj treći da će da me slušaj. I ovaj, tu je bila, ovaj, tu se imao taj strah i mislim da bi neke tehnike ili borbe mnogo bolje završavao, ali ovaj, sad sam taj strah otklonio, tako da nadam se. Da, Nemanju jako teško srušiti, on sad dobro je ovaj, da se ispravi, malo pre se šali. A i sigurno mu puno znači da se vrati na to što je Željko rekao, da će ti problemi sa sparing partnerima, recimo Nemanja jako puno putuje, to je u razgovoru pre emisije, spomenuli smo podatak koliko je kilometara prešao kad je počeo da trenira u Novom Sadu i da kombinuje sparinge i Subotice i u Novom Sadu, koliko ti znači ta pomoć, dakle kao što imaš Stefana Sekulića, Uroša Jurišića, pa Peđu Bogdanović, znači vrhunske borce koje imaš u dvorani i s koje možeš da napreduješ. Pa ne, pa to je neki drugi nivo, mislim, može se slobodno reći svetski nivo. Ovaj, i stvarno imam isto, mislim da može da se ovaj, spremiti ovde u Srbiji, da se sad trenutno može. Mislim, ne kažem da ne treba otići, ja bi prvi volao da odem da vidim negde neki svetski džim, da, ali se osjećam ovde prijatno i znam da me neko neće namerno povrediti ovde, da ćemo trenirati, ovde smo svi ko braća, mi završimo trening, odemo na doručak, ceo dan se družimo, uveče isto, tako da znači im puno. Mislim, ja sam u ovo kad sam ušao zbližio se jako puno sa Mirom i sa Stefanom i ovaj, oni su mi pomogli i ovaj, pomagali se jedan drugom. Tako da ovaj, znači jako puno. Zaista možemo reći da je Nemanja sigurno jedan najatraktivnijih boraca MMA. Dakle, njegov praktično svaki meč je nokaut kada pobedi i to stvarno budu teški nokauti. Kako se spremaš sada za PFL? Krenuli smo lagano, ovaj, tako da biće borba, ali biće sve kako treba. Da li je ostvarenje sna kao što sam video? Pa znači kako, ja sam u ovom sportu, ajde u borilačkom sportu imao sam preko 15 godina. Nema gde, nisam trenirao, vozario, ja sam vozario, ustanem ujutru u 8-9, dolazim vozom za Novi Sad, voz je tad išao 4-5 sati do Novog Sada, odredni trening, vratam se kući u 12, godinu dana ili dve godine nisam u druga jednog, samo sam bio u vozu, sve konduktere sam znao, sve ljude, sve žene koje idu u posetu mužima, u zatvor, ja svima njima tamo bukvalno družio, to niko ne zna, ali sam ono, svaki dan provodio u vozu i mislim, kad razmislim sve to što sam prošao, ovaj, normalno da mi je drago i da sam srećan i da ću ostaviti srce bukvalno tamo, tako da ovaj, to je jedna velika šansa koju sam dobio ja i zahvalan sam i Bojanu i svima i tako da neću se razočarati. Sigurno smo da ćeš iskoristiti na najbolji mogući način. A što sam želeo da pitam Željka, eto to što je napomenuo, budući da je mnogo popularniji čak rvanje slobodnim stilom, da je mnogo popularnije nego rvanje grčko-rimskim stilom kada govorimo o publici. Zašto je kod nas popularnije
ili da li postoji razlog zbog kog je kod nas više zastupljeno rvanje grčko-rimskim stilom nego slobodnim, što je karakteristično za Aziju, za Ameriku, za... Pa da, u Evropi je rvanje grčko-rimskim stilom popularnije, na svetskom nivou slobodnim. Međutim, zašto je to kod nas, kažem sad u Srbiji, za vreme Jugoslavije, stare Jugoslavije, slobodni stil se upražnjavao u Makedoniji i na Kosovu. I tamo su bili čuveni borci Šaban Seidi, Šaban Trstena, koji su imali svetske, evropske, olimpijske medalje. Ali od Slovenije pa do Srbije je bilo rvanje grčko-rimskim stilom. Ta tradicija je i ostala. Kako mi sada pokušavamo da razvijemo rvanje slobodnim stilom, to pokušavaju i naše komšije Hrvati, pa čak i rvanje za žene. I vrlo uspešno ide. Mi smo uspeli, na primer, imamo Stevana Micića koji ima 3 evropske medalje. Ali to je američka rvačka škola. On je Srbin, njegovi roditelji su iz Srbije, ali on rvanje usavršavao i radio na američkom koleđu. I vrlo je kvalitetan i svetski nivo. Od njega očekujemo ozbiljan napad na olimpijsku medalju u Parizu. Međutim, moramo naći način. Došli smo do masovnosti, godinama smo lutali. Pa su kod nas dolazili džudisti, pa tako neki sportisti pokušavali, ali sad polako, ali sigurno se definišu i borci u slobodnom stilu. Oni su mnogo manjeg kvaliteta nego grčko-rimski stil, ali razvijamo i to. I evo rvanje za žene, možemo se pohvalimo da imamo evropsku medalju, Ana Fabijan iz Kanjiže, u sve čestitke, prvenstveno bih rekao da je to porodična manufaktura, jer porodica se posvetila Ani i to je dalo rezultat. Ana ima evropsku medalju. Komšije Hrvati su osnovali 7-8 klubova, ozbiljno su radili sa devojčicama i došli su već i do evropskih medalja u juniorskoj i za mlađe seniore konkurenciji. Tako da, tradicija zašto je ovde rvanje grčko-rimskim stilom potiče iz stare Jugoslavije. I iskreno rečeno, mi nismo imali stručnjaka. Rvanje slobodnim stilom i grčko-rimskim nema mnogo veze. Nema veze. Rvanje slobodnim stilom su skokovi u noge, hvatanje za noge, potplitanje nogu, veoma velika snalažljivost, brzina. Rvanje grčko-rimskim stilom mora da ima veliku fizičku pripremu, kondiciju, snagu. Snagatorski više sport. Snagatorski, ali se dešava u gardu. Znači, nema potplitanja nogu i tako. Ono što je Nemanja pre ove emisije govorio, to je skidanje kila, to je interesantan segment i za MMA i za rvanje, za sve borilačke sportove. Da. Rvač to najbolje rade. Pa, evo on mi reče, jedan podatak koliko je kilograma skinuo, da, to kad se sabere, to je tako. Ali, evo, očigledno, ja sam skidao i prosto nema rvača, verujem i sportista u svetu koji se nije bavio i skidanjem kilograma, ali to se kasnije sve nadoknadi. Evo vidite sad i kako dolazimo do neke lepe težine. Jeste, to je veoma teško i to je jedna nauka. Kako uspeš da dovedeš telo u idealan fizički odnos, kako uspeš da dovedeš na željenu kategoriju, a da zadržiš i svežinu i kondiciju i snagu. I to ti se desi sad, uspeš, napraviš i sledeći, to ne garantuje da će onaj peti, šesti ili sedmi put uspeti. Telo reaguje drugačije, desi ti se koliko god imaš iskustva da si negde nešto pogrešio, ostaneš bez snage, ostaneš bez energije, dehidriraš, to bude uzrok poraza. Ja verujem da je to i kod vas. Pa sigurno. I to je jedan segment koji je polako, ali sigurno toliko bitan koji sam sistem treninge, tehnike i svega ostalo. Mnogima je teže pada to nego borba, mnogim borcima. A u MMA je jako zastupljeno, naravno na najvišem nivou, da. U UFC u Americi, mislim, to je jednostavno kod njih ljudi vrate i po 12-13 kg, neko i više za borbu. Da. Eto, mi smo imali, Falcao, recimo legenda sporta, koji nažalost nije više među nama, ali bio je zaista legenda, posljednju borbu odradio protiv Nemanje. Recimo, čovjek je za dan znao da skine 10 kg kada je radio borbu kod nas. Da. Dan premerenja skine 10 kg. I onda se izmeri i posle vrati tu kilažu. Recimo, to je u UFC-u sada postoji te neki pokušaj da se utiče pozitivno na zdravlje boraca, jednostavno da se mere ranije, da se dozvoli određeni broj kilograma koje smeš da imaš i baš da ljudi ne bi preterali sa tim. Zamisli kakav je to atak na zdravlje, na srce, na bubrege. Ali
da vam kažem, ja sam 66. godište. Počeo sam treniram sa 9 godina rvanje. I onda je to bilo aktuelno. I sada. I nije se našao mehanizam. Mi smo pokušali, mi, kad kažem mi, to Svetska rvačka federacija, da sada zvanično merenje bude na dan takmičenja. Pa računaš da ipak neće biti baš toliki ludaci da skidaju po 10-12 kg i da toliko iscrpe organizam, jer ne mogu da vrate kilograma da ako, ako je merenje 8.30, prvi meč je u 11. Ne može da vrati kilograma. A menjali bi svi kategorije onda, jel? Jeste. E sad, da li se uspelo, ne znam, skida se i sad, mislim da je sad to malo manje, ali ovaj, prosto mislim da sportisti sami biraju gde će da idu, šta im je lakše, teže. A to je jednostavno, i uvek će postojati to. Kome od naših najpoznatijih ovih osvajača medalja, kome najteže pada to skidanje kilograma? Pa najviše kilograma. I ko najviše skidao? I najviše, i najteže je padalo, ali i najviše je skidao je Davor Štefanek. Da. On je nastupao dugu u kategoriji 60 kg. Pa to su neverovatne stvari bile. Toliko muke i iscrpljivanja. I bio je tu vice šampion Evrope, bio je treći u Evropi. Međutim, onda smo procenili da on je jednu hrabru odluku. Zajedno sa njim da ide u 67 kg. Ja mogu reći da sam u početku bio malo onako skeptik, ali on već posle drugog nastupa bio svetski prvak. Da, neverovatno koji je on, taj čovjek rezultate napravio. Da, i neverovatno koliko se brzo prilagodio težoj kategoriji. Puno kilograma skidao i Fris Kristijan. I nema pravila kako se skida. To je individualno. Da. Znate, uzimamo mi ljude, stručnjake za ishranu, nutricioniste, daju se tu pravilni savjet, izučava se sastav tela, vadi se krv, trudi se da se unose stvari koje su potrebne. Međutim, i mnoge stvari su individualne. Neko skida kilograme tako što nedelju dana pre takmičenja svaki dan istrči 15-20 kilograma. Kilometara. A neko to ne može, nekog bole noge i tako. Tako da, najveći rezultat smo mi, kao reprezentacija ili savez, pravili kada smo kombinovali savete nutricioniste lekara, ali i osluškivali šta je sportistima najzgodnije. Pa da, nije svako isti. I dobijali smo da neko bude prisiljen da radi kako mi kažemo. I ne odgovaram. Da. Jer skidanje kila, sem fizičkih problema, stvara i mentalni problem. Kako ne, psihički problem, najviše. Veliki. Da. I ako ti nisi zadovoljan, džaba ti što je taj mišić možda dobio i određenu količinu tečnosti što se vratilo. Tako da je to vrlo individualna stvar, verujem da Nemanja voli baš to, to skidanje mu omilja. Možda mi skomentariše bolje od mene ovo. Da, ali on nikad nije skirao. Ima jedno pravilo, svaki put je teže. Da. To je jedino pravilo koje ja znam. Ako kad spominjemo Davora, Štefanek i njegove rezultate, on je bio dosta zainteresovan, možda smo mogli da smo sve tri snage dosta je zainteresovan za MMA bio. Ja sam ga par puta teo dovesti u salu, ali nikad falilo, ne znam. Tamana me traj spalio. Kakav bi on bio MMA boraca? Kakav je on ovako u glavi fajter i to? On je pravi ubica, bar tako meni delo. Davor je jedan tip, svi kažu briljantna tehnika, ovo, ono, to, slažem se. Ne bi se složio baš briljantna tehnika, ali bi se složio jednoj stvari. Toliko je posvećen kad izađe na borilište. Neverovatno je posvećen. Fokus, da pobedi. Fokus je neverovatan. I on je izlazio, zna ga Nemanja, vi ste vrlo dobri prijatelji, ili tako? On kad izađe, dešavalo se da izlazi i nespreman. Ne skine kilograme adekvatno. Vrlo loše izgleda. Jedva hoda. Ali to je čovek koji daje ne 100, nego 150% od sebe. U tih 6 minuta koliko je borba, ili ako nekad završi ranije, to, on daje sve od sebe. I neverovatno. I Davor Štefanek je čovek koga kad staviš na strunjaču, nećeš biti razočaran. Da li će biti prvi, da li će izgubiti. Budite sigurni da će dati sve od sebe. I da će izvući poslednji atom snage da pobedi. Da pobedi. I mislim da mu je to najjača osobina. Pogotovo pred kraj karijere. On se jako puno promenio, prvo u tehnici, u građi tela, mnogo je dobio na snazi. Pravio je neverovatne rezultate.
Ali kažem, mene što je impresioniralo, a verujte da vodim savez 15 godina, kada izađe, on daje sve od sebe. I da li bi to tako bilo MMA? Pa bi. Da li bi njega neko udario, on uspeo da izbjegne udarac pa da vrati? To ja ne znam. Ali budite sigurni da bi u svakoj situaciji, da li ona bila borba, da li bila blizu kaveza ili udaračka, trudio se 150% da izvuče od sebe. Ne bi trener bio prinuđen da mu kaže sad uradi ovo, sad uradi ono. On radi šta je u tom trenutku najbolje. Pa. I to je neverovatan dar. To je taj fighting IQ. Da, to je, to ga je nosilo čitavu karijeru. Da, pričamo o jednom vrhunskom atleti i sportisti. Stano baš i za jednog najatraktivnijih Hrvača, mislim što kaže on stalno kod njega čekao zaklata. Ja sam uhvatio, pošto mi privatno i družimo se i privatno i u sali i sve. I uhvatio me par puta ruka glava. Ja sam mislio da ću umreti. Pa znaš ti njega... A lakši od mene 40 kila. Uhvatio me ruka glava i digne me kao da me kao Peroja digne. I ovaj, moram da napomenem da sam bio sa njim na pripremama na Belmekenu pred olimpijadu. I ovaj, bio sam ubeđen da kako se zove da ću uzeti medalju sigurno. Ovaj, mi završimo trening, to znate kako, mislim, ja nisam trenirao sa njima, trenirao sam sa Aleksandrom Kukoljem, mi smo odvojeno trenirali, ali ovaj, mi se završimo trening, on se popne, vi ste bili ste na Belmekenu nekada, kako ona velika sala, da. Onaj konopac, on se završimo svi trening, on se popne još 10 puta gore dole. Znate šta je to, ja se jednom popnem, vidite, to je to, onakon celog treninga sve još 10 puta se popne. E tako atletu moram da, moram da ubacim, to ćemo naći nekog novog Davora, kako se zove, pa da ga ubacim u NMA. Davor bi još imao karijeru i sve, ali prosto porodične okolnosti, on je porodičan čovjek, otac dvoje dece i to. On voli da se takmiči. On voli da se takmiči. I mislim da i telesno nije star. Mada je, možeš ali, da će. Znate, kad moraš da si na 100 strana, nisi fokusiran, to se vidi. On je sad i predsednik Sportskog saveza Srbije. Poslednji meč je odrao svetski kup i desila mu se greška koja mu se nikad nije dešavala. Ovaj, on je, na primer, odlično bio spreman. Ja vam tvrdim, na nivou olimpijske pripreme, ja vam tvrdim da je uspeo da složi neke stvari u glavi da bi bio ozbiljan kandidat i za medalju u Tokiju. On je izgubio od Rusa, poveo je protiv Rusa. Krenuo je da ga slomi. Koliko je nestrpljivost došla do izražaja? On to nije imao, on je bio čekalica. Čekao je poslednji 10 sekundi. Toliko ga je ritam života naterao, sad moram odmah. I naravno, na Rusa se ne ide kad vodiš. Izgubio je taj meč. I to mu je bio poslednji meč, ali ovaj, moje mišljenje da je mogao da još. Da li bi dao u MMA? Sigurno bi on pravio rezultat. To je sigurno. Da li bi rešavao borbe dole u parteru? Da li udarcem? Ja to sad ne mogu da kažem. Ali sam siguran da on glavu nikad nije gubio. Ne gubi glavu. Ne pogubi, ne ponese ga emocija. Da li bi ga ponao neki udarac, da li ne, ne znam, teško je reći. Ali, da, no, to je sve izdriluje, ma dobro. Ali sam siguran da je to čovek koji u datom trenutku izlači od sebe 150%. Da, to sam jedno čuo isto od tebe. Ono, kad ti on kaže, ono, bit će dobro, kao... Neverovatno. Ovaj, bude dobro sigurno. Neverovatno. Ovaj, možda to za sve subotičane, ovaj, subotičke sportiste ovaj, svojstvo, tako i Nemanja, on dobija batine, recimo, ceo sparing i onda samo jednom plus neka bomba sedne. Ja znam da ja ove klinice, ove kad nasrnuću na njega i to, naš, on zna da se šteka i onda kazna neka. Ja uvek kažem, polako, izguraj celu rundu, čekaj, brate, čekaj. Jer znaš da ja ima dobru kontru, a neka čeka jednostavno da se osveti. Da, nadam se da će boj... Dobro, imam dosta meča u boksu. Tako sam boksao, pa ovaj... I eto, meni to urodilo plodom. A koliko si morao da promeniš boksersku tehniku? Kada govorimo o MMA sportu. Tu nisam ništa promenio. Pa ništa, ja sam uvijek bio niži i uvijek sam... Morao si da uđeš. Uvijek si bili više od mene, ja sam uvijek radio ovo što sad radim isto. Da, čudno, nema inače čudan jako, ono, stoji, pravo su mu, nije povijen Pukovi, u kolenima. Pukovi, da, nije izgleda. Da. Ovaj, čudno, ako stoji, udara sve udarce jako. Ja, ono, ja znam, moj trener uvijek, ono, ja pa, sve što psuje. Može da su. Ovaj, gubiš me čoveče i samo jedan put od gore negde, padne nešto i bumno kutiraš ga. Evo šta je to, to mi se desilo baš dobro. Puno puta. Ovaj. A to ne može se naučiti, to je pa, taj killer instinkt, to je ono baš svojstveno njemu, ono, baš je to ono, ja sam to već pričao, ali on mene podsjeća ovaj,
možda na Roberta Soldića je to taj i fizički je dosta jak i jako eksplozivan. Inače ne ide, znaš da to ne ide jedno uz drugo, ili si fizički jak ili si eksplozivan, on je jedno i drugo, to je baš ovaj retkost. Ja moram da priznam da je mene Roberto Soldić odbio za meč. Ili ti to znaš? Ne znam. U Budvi kad sam trebao sa Zverom borio, trebao sam s njim, a dobro, on i tad tek počinje dečko, ovaj, pa ja sam imao malo više meča od njega. Gore od toga, u to meče ne bi prošao sigurno. Sigurno. Ugojit će se valjda jednom i taj Zver. Monka, vrlo kratko sam ga video, on je bio mrvač iz Sarajeva, veoma snažan i veoma eksplozivan. Mislim da se zove Spahović. Da. I imao je par mečeva, ja sam gledao te mečeve, je dobio veoma atraktivno. Vi ste stručniji od mene, ne vidi se tu vrhunska tehnika daleko. Čak naprotiv, mislim da je vrlo tehnički oskudan sve, ali toliku eksploziju u sebi, toliku želju za pobedom, toliko onaj instinkt za nokautom, za pobedom, nevrovatan ima. I ovaj rvanje, nažalost, u Bosni i Hercegovini nema tu snagu koju ima u Hrvatskoj i Srbiji. I on se okrenuo MMA, ali evo, to je primjer. Ali on bio rvač, baš, mislim, ja znam da se vodi kao da je... Bio rvač i pa bio... Pa moj drugar Franjo često ide kod njega. Da. Bio je opasan rvač. A, bio je, znači, da. Baš takmičar, dobar rvač. Takmičar, nije, on imao svetski rezultat. Da. Ali je mečeve isto, slično kao u MMA, se trudio brzo da reši. A evo, to više, on je, on važi za... Udarač. I koga udari? Svaki rvač je jak udarač. Da. Nisam ja znao baš da on bio takmičar. Ja sam mislio jednostavno da u MMA je krenuo s tim stilom borbe da ruši stalno ovaj. Ne, bio je rvač i dolazio je čak jedno dva puta sa nama na pripreme. Vrlo vredan. Da, nenormalno dobro izgleda, nenormalno. I vrlo vredan i hteo je da uči. Moje mišljenje mu veoma ovako dobro. Kažem, par mečeva koje sam odgledao me je oduševio ovaj, koliko ima želju za pobedom, koliko mu je to bitno. I to je ono, znate, razmišlja se i materijalna strana, i pozicija, i popularnost, ali ne znam da ste složiti sa mnom, posmatram jednog Ronalda, jednog Mesija, kojim god sportom da se bave, Modrić. Pa jeste, to je moje mišlje, bio bi to što jeste. Bio bi to što jeste. Jeste. Taj Messi... Kako dobro igra futbol. Da, nevjerovatno. Kako dobro igra futbol. Znate, Messi da dođe u MMA. Budite sigurni, ta želja, znate, to su pare o kojima je izlično pričati. Koliko je zaradio, koliko će zaraditi, kakve pozicije. Ali sam ja siguran da ga sad stavite u ring. On tog momenta zaboravlja. I šta ima i kako ima i gleda kako da pobedi. I to je važno. Da mi usadimo borcima u našem sportu, deci, vi kasnije, ko se kod vas izriluje, da je bitno da pobedi, da želi da pobedi. Pa to se pravi, selektiraš decu koje mogu da budu borci naš. Neko je samo takmičar, nije pravi ono borac. Ima neki drugar naš tu iz grada, inače trener za boks. Ja znam, on stalno govori, razdvaja čak i borci i junaci. Njemu su ono junaci, oni što krvare na sve strane, ono što ne odustaju, što se tuku i to. Duća, pozdravim ga ovom priliku. Ovaj, tako da razumem to ovaj, šta govoriš, tako to je moje mišljenje. Ja Ronaldo, recimo Novak Đoković, on bi bio šampion da MMA borac. Da, 100%. Da, on to, želja. Pazi, gubiš 2-0 i pobediš 3-2. Ovaj, da, želja za pobedom, nevjerojatno. Da. Ja bi iznad svega voleo i daj Bože da toga dođe, da Novak osvoji i zaslužuje zlatnu olimpijsku medalju. To bi bila velika stvar i istinski bi se radao kao da neki moj rvač je uzme. Jer onda je zaokružio sve što je moglo. Jeste, jedno, da se zaokružio. 30 Grand Slamova. Da, ali ovaj, isto ta želja za pobedom i to je dominantno. A to se odmalena stvara. Da, ili se vidi, možda se to ni ne stvara. Ovaj, ili se to vidi odmalena, ono, ko je ono ubica, borac baš. Ono. Mi koji smo više od polovine života posvetili sportu na nekim funkcijama kao sportista, ja kasnije kao sportski radnik, ti kao sportski radnik, trener, stalno u glavi vrtiš snimke, filmove i gledaš ovaj, ljude koji se bave tvojim sportom i prepoznaješ to. Ovaj. Ja, na primjer, mi se sad rekreiramo i u ovim godinama paziš i da se ne povrediš, da taj zdravstveni aspekt bude dominantan. Da. Međutim, ne možeš pobeći od sebe. I taj zdravstveni aspekt važi 10-15 minuta.
E onda krene pakao. Da. I onda kreneš i onog da gurneš i da udariš i on ti je najgori neprijatelj. Sve. Samo da pobediš. Pa bio to mali fudbal, bio bilijar. Ja ću reći jednu stvar, ne znam koliko je primerena. Ovaj. Moj kum nije sportista, ali sam siguran. Čim god da se bavio, on bi bio vrhunski. On takvu želju za pobedom ima. Pritom nema neko sportsko telo, ali takvo telo u 54. godini, on apsolutno ne štedi. Operisao je leđa. On štedi, znate koliko? 50 minuta, dokle ima svest da štedi. I onda se izgubi, onda mu je važno da pobedi, zaboravi i operisao na leđa i sve. I to je ono što si rekao. Epa, to je to. To taj imaš bi, u sebi. On bi sigurno bio. Mi smo se sad zezali ovim godinama, vozili karting na odmoru. Pa ko će da prvi prođe da pobedi? Pa to je rasprava da nam se ljudi smeju tamo. Ali treba to da se ima. To je najbitnije. Jeste. To je najbitnije. Prvo za sport, a ulepšava život. A na kraju krajeva to je dobro i za kasnije navike na poslu kojim se baviš, koji radiš. Da se trudiš da tamo budeš najbolji. 100%. Znaš šta, borilački sport je jako dobar, on je kao neki život u malom, ono, život u tih 5 minuta, 6 minuta, zavisi koja je pravila. Ja ću još reći jednu čudnu stvar koju ću vratno puno puta ponavljati u ovim, kad god javno govorim i to. Nikad nigde više kukavica nisam ja sreo nego u svetu MMA. Nigde. Ja znam zato što se bavim, znači, organizovanjem evenata, pa zovem borce, uparujem, nigde više kukavica nema nego u svetu MMA. Da ja znam, u mojoj sferi, kako se zove, znači možda ima, ne znam, i u nekim drugim, ali ti pravi, ti šmekeri, junaci i to, ja mislim, samo oni mogu da prave, mogu i one kukavice prave ekstra rezultate ako su neke super atlete, ali mene, da se ogradimo, mene ne interesuju te kukavice. Moji svi koji su ko mene, znači Stefan Sekulić, Predrag Bogdanović, zaboravit ću neku sigurno, neću sve da ih napominjem, Miro Jurković. Pa Miro Jurković radio meč u Brave-u, jedino se njemu digla hala u Beogradu. Čovjek je izgubio meč, brat. Milija, kako izgubio meč? Protivnik mu rekao da je ratnik. Da, protivnik uzo, zato su ratno i tapšali. Tako da, to je jako bitno. Znači, kad vidi neko tu želju za pobedom, to malo smo pričali za Davora, malo što za kuma pričaš. To je dobro, ono, da nije čovjek kukavica. Može čovjek se bavi MMA-om, vjerojatno može rvanjem da se bavi, a da nije hrabar, ali on je ono, naš. Jeste, to si potpuno u pravu. I sad opet da se vratim na Davora, sad tek mogu da definišem da mu je hrabrost najveća vrlina, a bio i svetski prvak i olimpijski pobednik. I to ga nosi. On u momentu kad izađe, stvarno ne razmišlja da li je više istračao od svog rivala, više sklekovu radio tegova, on razmišlja kako da ga nadjača. Da. I to vidite, isto radi i Novak. Novak gleda kako da pobedi. To se iz očiju vidi. Ne verujem baš da u tom momentu on razmišlja da li će da je zareže ovako, da li će onako. On gleda kako da pobedi. I to je ono što mene sa strane impresionira. I to kad se vidi kod Bogdanovića se to vidi. Jeste, mali je kralj, faca je mali. Ma nema veze, biju ga, udaraju ga. On mora da dovede tamo borbu gde je najbolji. I ako izgubi, mislim da neće biti razočaran. Pa to on je mene jednom razoružio, kad ja nešto sam teo da ga povučem iz nekog meča, on kaže kao ne, imali smo neke iz razlog zašto sam teo da ga povučem, on kao ne, jer ako čovječe ne spomnaš, da je greota sad izgubiš, on kao po šta ako izgubi? Ja nisam to imao u sebi, ono, znaš, to bi meni drugo, zato on tu da jeste, a mi mnogi nismo. Bila su dva, to je jako dobar primer, ja sam to često mojim sportistima govorio. Ne znam da li ti znaš, tu je negde, možda malo stariji od tebe ili tvoja generacija, dva hrvatska borca, braća Žugaj. Kako ne znam, ja znam. E, vidiš, veoma malo talenta su imali. Ono, po nekim našim kriterijima, veoma malo talenta. I u početku su i gubili i nervirali me, stalno se nešto smeju. Šta smeješ, izgubio si, stalno onaj osmeh. Kako je ovo gluma, šta je ovo? Međutim, oni su svake godine ovako išli gore. I rasli su, jedan je bio vicešampion sveta,
dva put treći u Evropi, treći nas su četiri medalje, drugi ima tri medalje velike. To su jako veliki rezultati. I pitao sam ih, pogotovo ovaj drugi, koga smo se onako u šali govorili, pa ovaj nosi torbu u bratu, da bi uzeo tri svetske medalje. Ja mislim da je to primer u svetskom sportu gde uz jedan rad, emociju i ljubav za ono što radiš, kaže, ne, meni nije primarno da pobedim, meni je primarno da se zabavim, da dam sve od sebe. Uf, to je baš, da. To je baš ovaj, teško, to je najteže. Da. I pobedio, izgubio, uvek je imao osmeh. Ja sam ga vidio i kad je ispao na olimpijadi. Od njega su očekivali olimpijsku medalju i ispoje. Ok, idemo dalje. I rekao je, na kraju se valjda sabira, na kraju karijere. Znači, ta dvojica momaka mene ovako isto impresioniraju, kakvu su emociju unosili i kako su doživljavali sport. Da u onih šest minuta moraš dar sve od sebe, moraš da se raduješ, moraš da voliš to što radiš. Da. I to je slično i kod vas. Ovaj. Jeste. No. Jedno da neki udarac zalutali ne ode, pa te ovaj, malo pre ti reši te muke, ali... Ali tako, ko uđe tako, teže će to njemu se desi nego recimo nekome koje ono, samo da me neko ne završi, samo da me neko ne udari. To je strah, to je strah. Da, to je neka vrsta straha, da. Ovaj, mene recimo nije imao ko da usmeri, meni je to bilo jako bitno, gde god odem, s kim god da radim, samo ono da me ne prebije, samo da ne moram da predam, samo, to je nebitno. To ovi, ova nova samo moja generacija, znači, mislim, ja računam i tu i Nemanju, ovaj, ja to svima govorim, moraš da daš sve od sebe, da te neko ne završi, da te neko, ovaj, ali kad dođe baš taj neki moment, znači, trebaš da tapkaš, treba, znaš, ono, idemo dalje opet. Ali ti to ne voliš. Ja to ne volim, ali to je, ja verovatno da sam u glavi kao Peđa, verovatno bi bio, ovaj, recimo Peđa to ništa ne znači, pogotovo na treningu. Ovaj, on je baš onako modern, zato takve rezultate pravi. Ovaj, ali on je usmeravan dobro, ono, vodimo svi računa. I vidi se da mu je to zadovoljstvo, ima svoj sistem, po tom sistemu radi. Kome će dignu ruku, nema veze. Daj da ja uradim ono što sam planirao. Jeste. Čudan mindset ima jako, da. Čudnu glavu. Još je on ovako lep dečko naš. Mnogo je teže njemu. Ima ona dobra engleska poslovica, mislim da je don't box with ugly people, they don't have nothing to lose. Nemaju što da izgube. Da, nemaju da boksuješ sa ružnim ljudima. On je ono još lep, ono, pa mu ne smeta, gura glavu da neko ne bi. Ovaj. Kad je radio sa onim, kako zove, pomozi mi niđu, ovaj dečko iz Portugala, crnac, onaj što je, kad je radio drugi meč. Iz Angole, da. Da, sam mi se stao mora za knjih ja, bitno. I baci high kick, on ode mu na ankle pick, ono... Da, pa uspjeh ne mogu, da, filmska da. Scena, ko da je nameštena, jednostavno tako dobro odreagovao. Je li ti žao što, recimo, da sad dete, pa da tebe uvedemo, ovaj... Da. E, bi volao da se boriš, pa da, ovo je mi. Bojana, da mi se ne sviđa, ovo ne bi gledao. Sviđa mi se jako. Ma kako ne, to je ono... I ovo, i ne, ponese me, i probao bi. Probao bi, ovo, i to, prosto to ima. Ja sam siguran da bi probao. I stalno sam razmišljao, da li bi se plašio udarca? Bi, to je, sigurno bi se plašio. Ma to, ja... Znaš, ali, što kažeš, to se isto vežba, uči... Ma to se, evo, brate, neko, iz kog se ja vremena došao, jedva čekam, ovaj... Ovaj, najavio se, ovaj, hoću Peleta dovedem, ovaj. Pele, legenda. Nije da, Pele, Petković. Ja se sjećam, ja kad sam prvi, recimo, meč išao da radim, ja se bojao udarca iz razloga što je rekao, ono, čoče, šta ako, nikome niko nije ni udario, ono, šta ako mi udari, čoče, šta ako se obrukam podmam i se prekine meč, znaš. Znaš, ono, a sad ova deca imaju sparinge sa svetskim šampionima u boksu, u kickboksu, sa ubicama, ovi, mislim, ovi naši, kad kažem. Nemanju, ti imaš u Subotici onog dečka koji je neki evropski prvak, šta je ovaj, Kiljanović. Naravno, da, ali nama su dolazili Rusi, meni je dolazio, kako se zove, ja sam boksuo sa Bivol Dimitrijem, dečko koji je sada prebio Kanela. Ja sam s njim radio meč, pa onda dolazio mi, dolazili su mi Albert Tumenov, brat od Biber Tumenov, brat od Alberta Tumenova, što u UFC-u. Meni su oni redovno dolazili, mislim, ne meni, nego kao da, reprezentacija Rusije, kako se zove, ovaj, su dolazili kod nas na pripreme. Ovaj, tako da, ja sam imao baš ovaj, dobru podlogu što se tiče sparinga. Baš ovaj sportski grad i duša me boli što nije zaživio Nemanjin klub. Nemanja imao jednu od najboljih sala koju sam ja uživo video. Ovaj, i skoro je ovaj, to nešto napravio, premostio, prepustio, šta li. Ovaj, i sram bilo sve koji se bave MMA sportom, koji nisu otišli ovaj, da vide Nemanjinu salu kako je...
Pa, mislim, ja moj grad volim najviše na svetu, kao i ti Odžake, ali jako je moj čudan grad, znači, ja sam napravio nešto što malo ko je napravio, ne samo u Subotici, ali ajde, nema veze, idemo dalje. Šteta, ono, baš je i dobro je mesto i dobra sala i okupio si u prvom momentu neko onako super neku ekipu trenera, ovo ono ne, kavez. Ipak, ne, odlučio sam ipak da mi je bolje u Novom Sadu, pa sam to zatvorio. Pa da, dobro. Ništa kaže čovjek, eto, ulaže se u sport i to treba podržati, mislim, to tako se i ulaže, što kaže da mladi porci i ljudi koji se bave bilo kojim sportom imaju priliku da treniraju. Evo, baš smo spominjali pre emisije Željko, da postoji odličan trening centar u Kanjiži, zaista vrhunski. Jeste, eto, imali smo sreću, zahvaljujući saradnji sa Mađarima, Mađarskom rodačkom federacijom, dobili smo trening centar u Kanjiži. Odluka je bila da li Sentel Kanjiža i procena da to bude u Kanjiži, gde su stvarno, video je Nemanja, uslovi fenomenalni. Uslovi su fenomenalni, ne zaostaju ni za jednim centrom tog nivou u svetu. Od smeštenih kapaciteta gde sportisti odmaraju, spavaju, hrane se, na kraju krajeva uče. Žive tamo. Žive. Bukvalno, da, znam. Do toga gde imaju sportsku obuku. To je sve perfektno. I to se dobro vodi. To živi faktički godinu dana. Ali već posle godinu dana se vide rezultati. Znate, takvi centri u Mađarskoj su posle 10-15 godina davali rezultate. Mi ako uspemo da na taj način radimo, a mislim da hoćemo, zato što to vodi gospodin Balint, Zoltan iz Kanjiže, naša je odluka bila da bivše sportiste, nosioce medalja, Fris Kristijana, Balo Petra, Ujhelja, uvučemo u trenažni proces. I ako to zaživi na način kako živi ovih godinu dana, nema nikakvih problema. Dalje, rovački sport dobija, već je gotova dvorana u Košutnjaku. To je dvorana koja će biti za tekvondo, karate, džudo, rvanje, mislim i streljaštvo. I bit će povezana sa hotelom Trim, sa smeštenim kapacitetima. Znači, mislim da to, kad bude gotovo, da takvog centra nadaleko nema. I da potencijal rvačkog sporta sa ta dva centra i sa obnovljenim salama koje je podržala država, znate, u Kragujevcu, u Šapcu, u Zrenjaninu, u Senti, na kraju krajeva i u Subotici, mi smo na vrlo dobrom putu da kažemo da su nam i ti resursi potpuno na svetskom nivou. Nedostaje nam koje borilište, ali mislim da posle ovog svetskog prvenstva ćemo rekvizite i borilište uspeti da dokupimo i da obnovimo i mislim da za budućnost nema problema. Zaista država stoji iza rvanja, tako, to nije sport gde možete uzeti sponzore i sa strane, jednostavno zavisi od države i evo vidimo kada se kvalitetno radi i rezultati su tu. Jeste, ja savez vodim 14 godina i poslednjih 10 je podrška države nevjerovatna. Da vam kažem da mi nemamo donatore, sponzore velike, 99% sredstava su od Ministarstva omladine sporta, Olimpijskog komiteta. Jedan deo mi zaradimo organizacijom velikih takmičenja, mi smo za sada bili jako dobri organizatori, čak smo i u regionu organizovali takmičenja, ali da imamo podršku države, imamo i to se vidi. Naši sportisti imaju maksimalne uslove, imaju dobre stipendije, naravno shodno rezultatu, a provode između 200 i 250 dana godišnje na pripremama. Zavisite to. Da. Ali, znaš, Bojane, gde je problem? Nama je baza, klubovi, loše stoji. Lokalne samouprave, znate, za jedan klub treba 10 miliona dinara. Da. Platiti sekretara, platiti trenera, pionira, kadeta, juniora, seniora. Sa najminimalnijom platom, pa to su troškovi, pa lekarski pregledi, pa putovanja, pa takmičenja u svim uzrasnim kategorijama. Prvenstvo Vojvodine, prvenstvo Srbije, kupovi. Takav je sistem da ti to sve moraš da pratiš. Da. Onda te sistem tera i da imaš neke devojčice. Pa sad vidi poseban sastav devojčica, pa posebno takmičenje. Znači, da bi se ozbiljno radilo u klubu, to iziskuje
značajnu potporu lokalne samouprave. Nažalost, mislim da lokalne samouprave, za razliku od države, to ne prate na najbolji način. I mi kao savez se trudimo da pomognemo klubove i da finansiramo klubove. Gde god možemo, gde god vidimo da je neki problem, mi isfinansiramo trenera, dajemo neke dodatne stipendije za talentovane sportiste. Unazad dve godine država daje klubovima podsticaj baš za te namene. I mislim da je to pravi put i da to upravo to drži nivo i daje rezultate. Da nije toga, svo moje znanje, znanje mojih kolega, ne bi bilo baš dovoljno da dođemo do ovih rezultata. Znači, ja moram da budem otvoren, da imamo veliku pomoć i na nama je da to na najbolji način trasiramo i da izvučemo plodove tog rada. I za sada to ide dobro. Mislim da posle ovih mečeva koje ste imali je šansa, veća šansa kod vas za podrškom nekih sponzora, donatora. Možda ste za nijansu atraktivniji za kameru. Ba da, zato što to je ono show business, profesionalni sport. I da je to dobro. Za običnog čoveka je lakše da gleda MMA nego... Moji se možda kolege neće složiti, ali ja sam siguran da što ste vi jači, meni će baza biti šira. Hteće ljudi da dođu da treniraju rvanje, neko će videti budućnost kao veliki šampion Davor Fris, Maksimović, koji su veliki šampioni, ali neko će videti da mu je to odlična baza za MMA. Kako ne? I ja ne bi to, ne bi sebe doveo u situaciju uopšte da razvajam. Pa ne, mi ne možemo jedni bez drugih, možemo samo da lažemo jedni drugi, ali jedno bez drugog ne možemo. A ne daj Bože se upoređuje me i teže, znaš ti meni kad zavrneš nogu, to je teže nego kad on udari u bradu, to je ipak priča vrlo prizemna i mislim da mi treba da budemo veoma usko vezani da bi svima u našim savezima bilo bolje. Ma to je neka postojala, neki kao rivalitet, da li je bolje ovo, da li je bolje ono, šta je bolje, to nije bitno. Koji je sport najteži na svetu? Koji sport je najteži na svetu? Koji je najjači? Mislim, sam MMA je krenuo iz te pogrešne ideje, prvo su krenuli u sukobu stilova. Morali su nekako da... Ideja koji je stil najbolje, mislim, to je početna ideja, međutim onda se kasnije iskristalisalo u stvari da je najbitnije da borac koristi ono što je efikasno u borbi. Dakle, ukoliko se boriš protiv nekog ko je dobar na nogama, ti ćeš forsirati rvanje. Ukoliko se boriš protiv nekog ko je dobar u parteru, gledat ćeš da borbu zadržiš na nogama. I onda je jednostavno došlo do toga, mislim da je Fedor Emelianenko najbolji primer toga. Ruski šampion koji je jednostavno, nije bio najbolji ni u jednom segmentu, nije bio najbolji udarač, nije bio najbolji rvač, nije bio najbolji parteraš, ali jednostavno bio dobar u svakoj oblasti. Jednostavno je uspeo to da primeni protiv svakog protivnika i to mislim da je kompletan borac, jednostavno najbolja priča koja može da se desi, a to je upravo to, saradnja sa najboljim borcima iz svih sportova, jednostavno da dobijemo kompletne borce i mislim da je to najbolji put. Ali ono što sam ja primetio, mada ja kažem malo podataka imam, nego gledam YouTube, slušam ovakve emisije i kada su rvački treneri u prilici da učestvuju u radu i savjetuju borce u MMA, napravit će rezultat ako ne budu nadmedni, nadmeni i bespogovorni. Nego moraju da shvate da rade obuku nekom ko će to da primenjuje. Naprave oni od njega rvačkog šampiona. Ne treba oni njega da ismevaju ako ne uradi pioret, ako ne napravi most, ako ne baci za 4 poena. Oni treba da ga obuče, da to što nauči najbolje primeni u borbi. Da, bukvalno to. A isto tako, i ako MMA trener ili neki udarač, Nemanja iz boksa, obučava rvača, ne treba se smeje ako ovaj juri muve. Nema potrebe da se smeje, treba mu objasni da jurenje muva traje sekundu i po, udarac pravo nije kraći, ili ajde sad ja parafraziram, nemam pojma o tome, ali moraš da vidiš šta je u tom trenutku najbolje. I onda ćemo delovati sinhronizovano, onda ćemo iz svakog sporta izvući najviše i dobijati kvalitet. Ako vi nas ismevate kako mi udaramo jureći muve, to je bez veze. Ili mi vas ismevamo kako ne znaš da baciš, pa si kleko na desno nogo, ne na levu. I tu nema efekta. Mislim da sam to primetio u jednom momentu ili sam čuo negde u ovakvim emisijama kod ovoga
Filipovića. Krokop, je li tako? Da, Mirko Filipović. On je imao obuku rvačkih trenera, gde koliko sam ja stekao utisak su od njega pokušali da naprave šampiona. Taman posla. Pa trebaš mu popraviti one stvari koje su vidljive ili, ili što kažeš kod Bogdanovića. Ovaj, popraviti neke stvari gde ima prostora da bi u njegovom bazom sportu bio najbolji. Eto, on je isto dobar primjer toga. On čovjek da, isto vratno... Pobjedom, da, da, vratno da je bio teniser bi bio isto ovaj, dobar kao što je u svom sportu bio. I on je recimo poznat po tome što trenirao stalno. Uglavnom je trenirao u Hrvatskoj i dovodio tamo, dovodio svetske šampione ovaj, da učestvuju u njegovim ovaj, spremanjima za meče. Da, i od džiu-džice i od udaračkih da. Sportova. I... Neverovatno, ono, baš imamo svi sreću da tu ovaj, blizu nas živi takva legenda sporta. Ne postoji na svetu gde da odeš, a da neko ne zna za Mirka Krokopa iz MMA sveta. Evo sada ćemo i mi baš pokraćemo evo tu neku priču kada smo govorili o trenerima i sa raznih meridijana i raznim stvarima koje možemo da naučimo o sportu. Pravit ćemo reality show program koji počinje u avgustu, gde će biti dve škole MMA koje su sada trenutno, eto možemo govoriti o brazilskoj školi koja je kroz istoriju ostvarivala najviše uspeha i trenutno najzastupljenije u dagestanskoj, gde su dagestanci borci baš zbog grvačkog segmenta jednostavno postali najuspešniji. Imaćemo trenere iz Dagestana, iz Brazila da rade i sa borcima koji su već dokazani na internacionalnoj sceni kao i sa domaćim borcima. Ali evo sada baš imamo ekspanziju, eto kada govorimo i o rvanju u MMA i o kombinaciji rvanja MMA, gde dagestanci borci sada dominiraju bukvalno na svetskom nivou. Da, ja nemam prilike često ovako da pričam i da kažem, ali evo iskoristit ću. Ja sam od onih koji misli da ne postoji recept za pravljanje šampiona. I imao sam prilike da vidim, u ovom slučaju dagestanski borci kod vas su stvarno specifični i odlični. I kod nas, u slobodnom stilu, nevrovatno. Ali sistem funkcionisanja sporta kod njih u toj državi je takav da oni od malena kreću sa obukom, rvanjem, slobodnim stilom. Ja često imam priliku da poredim Mađare sa nama. I Mađari su jedna nacija koja veoma ulaže u sport, koja je po meni sportska nacija. Ali ima svoje faze, kada ima super šampione, onda ovako malo dole, ovako pričamo o ovom sportu. Ima super talentovane, onda ima jednu generaciju radnika. Ali, na primjer, za razliku od dagestanaca možda u vašem sportu, gde imaju vrhunsku tehniku, sve, ali nemaju disciplinu i fizičku pripremu, do sportista u rvanju, isto dagestanaca, Jermenaca, Gruzina, koji su vrhunski majstori. Ali nije baš mnogo disciplinovan, nije mukotrpan, mi kažemo nije mukotrpan, teško trpi bol, teško trpi pritisak. I ako ne reši za minut, ode sve u đavola. E vidite, to kod Mađara nema. Kod Mađara ćete videti da nije možda ni dobar tehničar, da mu ne ide baš ni ono, ali da se ne bori i da do poslednje sekunde se ne trudi da pobedi, to nema. To nisam sreo, pa da kažem, za 40 godina ovaj, biti sa njim u ovom sportu. I to govori da oni takvu doktrinu po svim klubovima imaju. Ok, ti možda si brži, ti bolje dižeš, ti si spretniji, ovaj se plaše, ali da se ne bore. Da kažem, jedan paradoks ili ajde malo, možda i smešno. Oni izađu, plaču, rvu se i plaču za ovu mamu i tatu u pomoć, ali pobeđuju. On plače od prve sekunde do poslednje. Gubio, dobio, on plače i pobedi. I tako su učeni. I to je mađarska doktrina prilaza rvanju. A verujem da i vi ovo, evo, imate sad prilike za dagestansku školu, možda brazilsku, američku. Ali ovaj, ja tačno znam ko mom sportisti koji stil odgovara. I ovaj, znam koga može da pobedi Viktor, koga može Davor, koga je mogao Fris. Ili sad Zura, ovaj, i to je ta specifičnost koja je u stvari u sportu i lepa. Da. Nije jednobrazna, znate. A baš je čudno, recimo, to mi je to osobina, recimo, za MMA, a čudno je, znači, oni garant rade nešto totalno naopako, Mađari, jer oni nemaju vrhunski borac. Idemo jednog Adama Borića, ovaj, koji je u Bellatoru, i to je jedini, ovaj, ono, baš da je high level. Baš čudno, a super osobina, ono, to neodustajanje i to. Da, da, oni ne odustaju. Ali mislim da je to možda povezano sa sistemom sporta kod njih. Jer MMA, kada regrutuje
sportiste iz rvanja, boksa, džudoa, taekwondoa, karatea, koji je u Mađarskoj u tom sistemu sporta, samo na državnom nivou, on je dobro plaćen. Da. I mislim da mu je veliki rizik da se prebaci u MMA, negde gde je ta zarada na dugačkom štapu, mora bude puno dobar, da bi došao do para. Mislim da se ovde mire sa tim da nastupaju za klubove, da budu neki nacionalni nivo i da imaju solidna nacionalna primanja. Ovde kod nas ipak, i kad si na nacionalnom nivou, a nisi onaj top klasa i nisi na spisku desetak stipendista, nisi nosioc evropske, svetske medalje, vrlo verovatno je da nećeš biti adekvatno plaćen da preživiš, nego ćeš onda se možda opredeliti za MMA i tražiti profesionalnu karijeru. Tako da možda je to razlog oko Mađara, ali definitivno da imaju sportsku glavu, da, oni me impresioniraju. Mnogo više nego da kažem Dagestanci, Jermeni, Gruzini, da, koji su vrhunski majstori. Takvi su učeni od vrtića, od osnovne škole, kroz sportske škole. Pa onda vidiš da mu se karakter pokaže u nekoj 18., 19., 20. godini, da prvu rundu deluje kao oluja, a drugu rundu da preživi. Ali to kod Mađara nikad nisam sreo. Nikada nisam sreo da nema snage za drugu rundu, nikada nisam sreo da se ne bori. Kad smo već kod MMA i kod rvanja, hteo bih da, da spomenemo jedno naše ime iz Subotice, Momir Petković, koji je bio trener donedavno američke reprezentacije u rvanju i koji je spremao dosta, kako se zove, MMA boraca. Vi ga verovatno znate, ili tako? Matt Lindland, da. On je nasledio Momira Petkovića, sada je on trener u američkoj reprezentaciji i imat ćemo to zadovoljstvo da on septembra meseca bude u Beogradu sa američkim timom. Da, Matt Lindland je zaista legenda svetskog MMA sporta, za sve one koji prate sigurno znaju, čovjek koji je radio sa svim najvećim imenima od Fedora Emelianenka, Quintona Jacksona, Jeremija Horna, Robija Lawlera. A eto, zanimljivo je da je Željko imao priliku da rve sa Mattom Lindlandom. Jeste, ja sam stavio njega 4 godine. Mi ga u rvačkom svetu znamo po rvačkim rezultatima. Matt Lindland je mlađi od mene 4 godine i rvali smo u Atini na Akropolis kupu, gde sam ga dobio. On je malo mlađi, tada sam i ja bio naravno mlad, a on je kasnije napravio rvanju veliku karijeru. Ja sam se oprostio 96. godine, kada sam imao 30 godina od reprezentacije, a Matt Lindland je 2000. godine u Sidneju bio olimpijski vicešampion. To je bilo veliko iznenađenje. I 2001. je bio u Patriji na prvenstvu sveta vicešampion. Znači ima dve izuzetno velike medalje u kategoriji 74 kg, to je bila moja kategorija. Bio je specifičan po stilu. To sa strane nije delovalo ni atraktivno ni ništa, ali sam ja pričao sa borcima koji su nastupali. Ja nisam imao taj utisak jer je bio mlad, ali kasnije borci koji su nastupali s njim su rekli da ima tempo koji melje. Matt Lindland je sad prvi trener američke reprezentacije, nasledio je, što reče Nemanja, našeg Momira i bit će u Beogradu i bit će nam i zadovoljstvo da sednemo s njim da pričamo šta vezuje ova dva sporta, jer on je pravio veliku karijeru i u rvanju i kako reče Bojan i u MMA. Da, on je stvarno legenda. Još ako bi uspeli da nam ga dovedeš da gostuje kod nas u podcastu, to bi bilo ono ludilo. Poorganizovat ćemo sigurno. Ne znam da li će uspeti da dođe u Novi Sad, jer malo zavisi od rezultata američke selekcije, ali budite sigurni da ćemo moći u Beogradu da snimimo s njim bilo šta. Ekstra, možda može i neki, on je baš ono veliko ime u svetu MMA. Biće nam zadovoljstvo da ga vidimo u Beogradu. Kažem, on je trener sad u grčko-rimskom stilu američke reprezentacije. Priključio im se i bivši bugarski reprezentativac, tako da Amerikanci imaju jak tim, međutim jači su u slobodnom stilu dosta, da, dosta. U slobodnom stilu su Amerikanci vele sila. Amerika, Iran i Rusija su vele sila u slobodnom stilu. Imao sam prilike da gledam u Los Angelesu svetski kup, to je nevjerojatno. To je nevjerojatno navijenje, nevjerojatne borbe.
i ovaj, prosto nisam imao utisak da je to sport koji ja poznajem na ovaj način. Ali evo, ovo kad ste mi preneli za Matt Linlanda, gledao sam ja njegove mečeve ovaj, u MMA, ali kažem, meni je mnogo poznatiji i sve tarovanja. Da, ali to zaista ćemo imati retku čast da imamo takvu veličinu, eto što kaže Željko, i u urvačkom sportu i u MMA sportu, da je on stvarno legenda. Prvo da ne zaboravim, zašto trener naše reprezentacije nije ovaj, neko iz Srbije, nego je... A u Bojana nezgodna pitanja postavljaš. Pa dobro, ovaj, ovako, mi smo negde od 2000 do 2012. godine imali fazu rezultata na evropskom nivou, ali bilo je malo nekih problema u radu sa našim seniorima. I ja mislim da im je trebao neki novi impuls. Dugogodišnji naš savezni selektor, veliki šampion i veliki trener, Sreta Damjanović i Milorad Dokmanac su meni kao predsjedniku saveza predložili, jer su puno vremena provodili na pripremama van Srbije, da bi bilo možda dobro da dovedemo nekog trenera sa strane. Da bi promena ritma i načina rada dala taj dodatni impuls ka velikim medaljama za Davora Štefaneka, Maksimovića, Frisa. Ja sam prihvatio njihov predlog, konkretno predlog Sretena Damjanovića. On je predložio da dođe Stojan Dobrev, trener Bugarske reprezentacije. Bugarska je velesila bila. Sad si muzu najbolji trenera sam. Da, pa ovaj, budite sigurni da ovaj, Bugari nisu baš ovaj, zadovoljni zbog toga. Mi često treniramo zajedno i to. Međutim, ovaj, niti oni vole Stojana, niti nas. Evidentno je da mi od dolaska Stojana Dobreva imamo dobre rezultate. Mi smo se trudili da iskoristimo taj dolazak Stojana Dobreva i da uključimo što više naših trenera. I mislim da uspevamo da malo skinu taj sistem, način rada, način funkcionisanja. Stojan Dobrev je izvrstan trener. Videli ste koliko rezultata smo napravili. I ovaj, on je trener od 2014. godine. I evo, da kažemo, ovaj, na svakim pripremama mi priključimo domaća po 3-4 trenera koji idu da gledaju i da uče. I sve više da preuzimaju. Doći je dan kada će Stojan okončati svoju trenersku karijeru, kao svi mi u ostalom, i meni je cilj da mi ostavimo dobro edukovane mlade trenere. Da li ćemo uspeti, ne znam. Ali ovaj, u pravu si, bilo je primetbi u startu Bojana i znam zašto si me to pitao. Zašto ne možemo mi, zašto je trener sa strane, ono. Pa znate da vam kažem, ovaj, i u Americi, svetskoj vele sili pouzmu trenera sa strane. Peton, Momir Petković. Da. I ovaj, čak jedan Azerbejdžan, koji je ultra vele sila, pa uzme je u jednoj fazi iranske trenere, u drugi put turske, u treći put ruske. Ovaj, prosto je to tako i mislim da se dobija neki novi kvalitet sa tim, novi način funkcionisanja, kvalitet. Tako da, ovaj, a ono što je najvažnije, Stojan se osjeća Srbinom i imam na telefonu, to sam sačuvao, mada mi je memorija puna, Stojan je neverovatan motivator. Znate, posle 8 godina rada sa njim, dođe i do zasićenja, dođe i do sporova, i do teških reči, to je normalno. Gde je veliki ulog, sve je to normalno, ali mene i dalje impresionira ono što je Nemanja rekao, mislim da možda si i ti bio svedok toga, tih priprema na Belmekenu, gde je bugarska sportska baza na 2000 metara. Ovaj, 2000 metara nadmorske visine sa svim uslovima za trening, pa tamo dolaze i Francuzi, nekada i Mađari, i Hrvati, i razne nacije tamo dolaze na pripreme. I ja imam snimak gde Stojan Dobrev pre početka treninga sve naše sportiste, francuske, hrvatske i ne znam još ko je bio, tera da pevaju himnu Bože pravde. I to me oduševilo. I kada je bilo i nekih teških situacija sa Stojanom, uvek se setim toga koliko on dobro predstavlja Srbiju na samom takmičenju. Što je najbitnije. Što je jako bitno. Da. Znate, desi se nekad ovaj, na pripremama nisam mi najzadovoljniji i treneri koji su u Stojana daju jako veliki doprinos.
jako veliki. Oni su joj 4-5 godina u Stojana i ne zaostaju oni kvalitetom sad za Stojanom, ali sam odlazak na takmičenje i ta situacija gde on onu disciplinu koju je poneo iz srednjih sportskih škola iz Bugarske i koju prenosi je neverovatna. Pokazat ću vam posle emisije snimak gde pevaju ovaj svi himnu. Moram samo ja da kažem ovaj, da se meni Stojan sviđa iz više razloga, ali jedan od najbitnijih je to da mi posle svakog treninga na Belmekinu kupio Milka čokoladu. Tebi? Da, i ona. I ovaj, eto, ovaj putem ga pozdravljamo, pa tačno i u Bužilu. Znate, ovaj, Stojan je neverovatan i ja moram to da kažem, ovo je emisija gde ovaj, gledalci treba da vide. Stojan i dalje zastupa da spavanje mora bude u 10 sati. I evo, ovo je doba modernih tehnologija, interneta, sportisti nose laptopove, nose tablete, nose telefone i budu na internetu, da li sa svojim, ne znam, devojkama, prijateljima, na društvenim mrežama, nekad i do 1-2. Sutra nema mogućnost da trenira, ne ispavanje i tako. I Stojan je smislio kako da nije imao načina da im zabrani, on im oduzme taj neki medij koji imaju, da li on laptop, da li je ovo, ali oni drže skriven drugi telefon. I kada on izađe iz sobe, oni se konektuju i ovaj, to bi najbolje da je Davor Štefanek tu, on je ovaj, imao čitavu peletu telefona, koliko god Stojan oduzme, on je imao jedan rezervni. Još je. I, ovaj, i to Stojan je onda osmislio šta da uradi. I pitao me, ovaj, predsjedniče, da li postoji ometač Wi-Fi signala? Porekun. Ja rekao, pa ne znam kako ćeš to je hotel. Šta ćemo da uradimo? I onda je on od nekih prijatelja u Bugarskoj našao ometač, hotel ne zdi isključi, i taj ometač je nosio u torbu, stavljao blizu sobe ovaj, Davora i blizu rutera i ometao. I znam da se Davor bunio. Davor je noć ustajao i išao na recepciju da se buni zašto nema signala. Znači, Stojan je ovaj, osmislio kako da ne dođe u konflikt, a opet da reši pitanje korišćenja interneta posle 10 sati. Našao način da pobedi. Da, i ovaj, mislim da Stojan je jedan trener starog kova i evo da kažem, godinama sarađujemo, to je dobro. Da. I međutim, Stojan je ovaj, onako malo rigidan što se tiče noviteta. I ovaj, okej, okay, on bi gledao i MMA, gleda on i judo i sve. Znaš, ako je mene gledao kad sam došao tamo, dva dana mislim da je teo da me ubije. Da. I onda posle trećeg četvrtog dana smo se malo skontali i onda smo ovaj, sarađivali. Ali, znate, prvo vi sada, da ne znam, bogatstvo mu ponudite da bude trener u MMA, ma kakvi, to ne. Ali možda kada bi bio prisiljen da provede nedelju dve dana, možda bi bio bolji trener od svih. Pa da. Ovaj, teško se navikava na neke novitete i novine, ali ovaj odličan je trener u svakom slučaju i znam ovo što je Nemanja rekao, sigurno ga je nervirao. Da, ja sam došao tamo, MMA borac, oni se spremaju za olimpijadu, čoveče, šta ti radiš tu, znaš, a ja s Davorom rekao, ajde, ja sam sam snosio troškove, 21 dan sam bio tamo i mogu reći su ti troškovi jako veliki bili, tako da ovaj, ne znam koliko njih je tamo bilo, ali... Sad ćemo ga poslati. Sad treba da ode. Sad treba PFL da se pripremi. Ne znam, da meni su platili te troškove, tako da ne znam. A, moje? Da, da. Ne, ja sam platio sam. to ću ne nisam. Mi smo slali po od 18 do 22 borca na pripreme. Evo, video je to Nemanja. I ne možeš ti da očekuješ, a znaš Bojana ili si trener, da će svi oni biti šampioni. Ali nemamo mi kristalnu kuglu da vidimo. I onda sam imao, da kažem, ja razumem kad je primetba smislena i konstruktivna. Bacaju se pare. Tačno. Od njih 22 troje uzmu medalje. Ali za jednu Srbiju, kada imaš tri medalje i tri rvača tipa Maksimović, Štefanek i Fris, pa ljudi moji, to nema Turska, koja ima budžet 12 do 15 miliona... Da i 40 miliona stanika. Evra ili šta ja znam koliko. Pa znate šta? Pa šta će oni da kažu za sve selekcije gde da kažem fule i ti ljudi ne naprave rezultat. Znači ja stvarno nemam kristalnu kuglu da sam siguran da te kao ove figurice povedemo i da će oni da uzmu medalje.
Puno je sportista koji odu, plati se, što kaže Nemanja, ovaj vrlo skup trenažni proces i pripreme, i ne bude ništa. A vi ste rekli imate 220-250 da. Dana, ovo je bio samo 21 dan, zamislite koliko to, znači, koliko to košta za sve te dane. E, a pripreme su makom bili, ne Mađarska. Sam, da ne idu samo tamo, znaš gde se idu. Pa da, da, znam. Mađarska, Belmeken, Srbija. U Srbiji pansion bude 45, 50, 55 evra, u Mađarskoj to bude 80, a na Belmekenu 55, 60. I sad pomnožite broj dana, to, pa čitav budžet hode samo za pripreme. A gde su takmičenja, gde je oprema i gde su druge kategorije. Ali većina tih sportista, pa evo i sada Nemanja, pa nisu to bačene pripreme. Pa evo sad, vidite koliko on lepo priča o Belmekenu. Pa stvorit će film nekom drugom borcu, takmičaru ili detetu da učestvuju u tome. Znate što je moje mišljenje? Moje mišljenje da bi svaki sportista, dobro je Bojana, ti si bio u Brazilu, bio si u Americi, ali ovaj, da svaki sportista treba da prođe taj Belmeken jednom. Da ode da se popne na to neko zupče, to je neki vrh, da ode, da ti tamo kad dođeš na 2000 metara ti ne možeš da funkcionišeš odmah. Treba par dana se navikneš, ti kad šetaš ovaj, zadišeš se. I ovaj, stvarno je, ta ustanova je meni nešto najlepše što se tiče sporta što sam doživao, stvarno je fenomenalan objekat. Ovaj, karantin, to je na 2000 metara, mi se penjamo gore, ne znam na koliko, treniramo tamo. Znači, to je fantastično. Da, ko Mexico City. Da, ko što je bilo. Nadmorska visina. Ja bih volio da se skupimo mi, nas 10, ali to su jako velike financije za nas, za MMH, ali bih volio da skupimo nas 10 odoma, bazične pripreme, da odradimo, eto tako. Ne, to je super. To kad ja uzem sad milion, onda će lepo platiti, obećavam. Ti ćeš. Ovaj, celom timu. Vidjet ćemo kako ćeš se odvojiti ovog dela sada što moramo za Ivana da skupimo ovaj. Koji nam se seli na Island. E, na šta me još interesuje, ovaj, čija je ideja i zašto se dovode, ovaj, mislim, meni se jako sviđa, zašto se dovode borci iz drugih zemalja da se bore za Srbiju? Jer smemo da ispričamo baš priču za Zuru, zašto je on došao, kako je došao. Pa dobro, što da ne, to je interesantno i ja to ovaj, često spomenem. On bi sigurno bio dobar MMA borac. Da. To što sam ispratio po medijima, kako je došao, zašto, ono, siguran se bi dobar. Da, i on ima prijatelje koji se bave MMA u Gruziji i rekao je, kaže, ako ima potrebe da je spreman da ih ovaj, dovede ovde se i napravi jedan meč, mislim da i za to ima prostora posle svetskog prvenstva. Pa Zura, kao što sam rekao, ovaj, mi smo kod naših vrhunskih boraca, prvenstveno Viktora Nemeša, posle pet osvojenih velikih medalja, primetili mali pad u formi. Konkretno rad u parteru. I onda smo razmišljali. Kad kažem razmišljali, ja tu uključujem i sebe. Jer ja aktivno učestvujem u radu iz stručnog štaba i to su mi često zamerali, znate. Da to predsednik ne treba da radi. Ja ne vidim što je problem, pa ja sam bio širovač, nosioc medalje. Ne treba predsednik da bude mali i debeli sa špicastim cipelima. Cipelama, mislim, to da sam mali debeli, to sam napravio. Kupit ću špicaste cipele i ovaj, i odelo. Ovaj. Šalu na stranu, mi smo razmišljali koga da dovedemo da sparinguje Viktoru. I onda sam ovaj, došao na ideju da pozovemo, pošto nismo videli nigde Zurabija da nastupa dve godine. I onda smo ga kontaktirali. Zurabi je rekao da, rado će prihvatiti, ali da li mi znamo da je on kažnjen od strane Gruzijske federacije i da je trenutno kod brata u Belgiji da je konobar. Zamisli to, da. Majko baš, ko je to grad. I ovaj, mi smo rekli da dođe, da treba da pomogne Viktoru. Pritom su oni Viktor rvali jedno finale prvenstva Evrope gde je njega Zura dobio. Ali finale svetskog kupa je dobio njega Viktor. To je bilo u toj nižoj kategoriji. I doveli smo ga, on je, da kažemo, u sportskom smislu bio malo zapušten, dobio je više kilograma, nije to bilo ono utrenirano telo, ali čak smo razmišljali da je greška. Ali kako je radio od prvog dana, kako se trudio i koliko je pažnje poklanio svom bivšem rivalu Viktoru i trudio se da mu prenese neka svoje iskustvo, mene je to impresioniralo. A i stručni štab, i Stojana i ostale trenere.
I na kraju krajeva ostaje posle treninga, što mislim da je ovaj, obično naši sportisti kad okončaju trening idu pravo u hotel, umorni su. On je ostao i sa decom se igrao. Da. On je bio atraktivan deci. I rekao, šta je ovo, sve što smo očekivali je suprotno. I onda on pitao da li bi on mogao da rave za Srbiju. Da pokuša. Pa rekao, okej, okay, pitao sam trenere što oni misle. Ali je bila procedura njegovog dovođenja vrlo nezgodna. Kod nas je propis da mora se saglasi Rvačka federacija Gruzije. On je tamo imao konflikt sa predsednikom Saveza, koji je doživeo i TV epilog na jednom njihovom nacionalnom prvenstvu. Predsednik Saveza ga je udario nekim štapom po glavi. I to je ovaj eksploatisano kroz medije. To je bila tema broj jedan. Jer naravno Rvanje tamo ima snagu kakvu kod nas imaju kolektivni sportovi. Ja sam otišao, predsednik Saveza nije hteo ni da čuje. Prvi put me ugostio lepo, odveo na ručak i ovaj, kada je čuo što sam došao, pitao me kad imam avion i da idem. Međutim, bio sam uporan i drugi i treći put. I onda, da kažem, zahvaljujući toj nekoj sportskoj diplomatiji, a sve vreme sam se trudio da ga ubedim, da ipak bolje da pusti Zuru da dođe za Srbiju, da mu ne stvara problem u Gruziji. Stalno ga prate mediji, stalno učestvuje u emisijama, stalno kritikuje Savez. On je tražio od mene, ok, uradit ću to. Imaću ogromnih problema u Gruziji, a da li možeš da mi daš obećanje da on više neće izlaziti na te emisije da kritikuje? I naravno, rekao sam, Zuri da je to uslov. Nekako smo došli do rešenja, on se saglasio da neće više kritikovati i dobio je taj papir. Mislim da je Gegašidze, predsednik Saveza, bio ubeđen da mi pravimo grešku. Od njega nema ništa više. I da nema ništa. I prvo takmičenje je Zure ispao na prvenstvu Evrope u Rimu. Ja sam bio onako besan, ne što on ispao, nego prosto nam je to takmičenje bilo veoma loše. I on me na hodniku sreo. Izvao me, kaže da ispijemo jedna kafenceta. Malo mi se onako šalio i podsmevao, kao eto, ti si dobar čovek, ali Zura je za diskoteku, nije više za borilište. Pošto inače Zura u slobodnom vremenu sluša električnu muziku, pleše, igra, pa je pravio šalu na to da je on za podijum na diskoteci, a ne na borilištu. Ja sam ćutao, šta da kažem. Ok, hvala ti, hvala što si ga pustio, nama i to dovoljno. Popio sam tu kafu i otišao da bi Zura to leto radio fenomenalno i na sledećem takmičenju Svetski kup u Beogradu uzeo bronzu, pa evropski prvak, pa olimpijska bronza i na kraju svetski prvak. Nevrovatan čovjek šta nam podijel. Nevrovatan, da. Konobar u Belgiji, a? Filmska priča. A filmska priča, ima to na YouTube-u sve, već je gruzijska televizija pravila emisiju o tome, da su dobili posle olimpijade na nivo parlamentarne rasprave koje je Zuru pustio. Jer Gruzija nije imala veliki rezultatski uspeh u Tokiju i naravno smetalo im je kako ovaj uzeo medalju za Srbiju. Ali Zura se osjeća, kažem, Srbin, on je presrećan ovde, on je prvenstveno jedan onako zabavljač, jedan vedar momak i kad kažem, takav mu je pristup. Da vam kažem, sve državne nagrade što je dobio, koje mu po zakonu pripadaju za medalje, obično ljudi pitaju kad će, gde će, šta će s parama. Ne, njega to ne interese. On kaže, ok, nek to stoji na računu, ja hoću zlatnu olimpijsku medalju u Parizu. Daj Bože ga taj motiv nosi, mi ćemo biti vrlo zadovoljni da to bude, ali kažemo sad pričati kako sam ja mnogo vešt i pametan, nisam ja u tom momentu znao da će on ove rezultate da pravi. Ja sam računao, ok, ovaj čovek nam treba zbog sparinga, dići će nivo ne samo Viktora, nego svih naših boraca i upravo se to pokazalo. Evo, videli ste da Branko Kovačević je uzeo dve medalje. Da. Pa Mali Vuković, na kraju Dickov. Znači, momci oko njega upravo kroz sparing rastu. Tako da bila je isključivo ideja da dignemo kvalitet i da damo šansu čoveku koji želi da se bori.
A daleko od toga da sam ja u tom momentu znao kakve će on rezultate, pa bilo bi vrlo nekorektno da kažem da sam ja bio siguran. Ja sam samo očekivao da se on bori, a šta bude, vidjet ćemo. Nisam bio siguran da će biti medalje i treba to konkretno reći i korektno. Dobro, prepozna si, nešto, vidio si neku šansu čim si ušao u to, pošto je ono vrlo škakljiva tema, ono, ideš direktno sa svojim kolegom iz druge države, možda se uđeš u neku neprijatnu situaciju zarad nekog puta, ko ne obeća, ko je napravio pauzu i ono, svaka čast s tim pre, i ti si zaslužen mnogo za delić te tih medalja koje je osvojio posle konobarisanja u Belgiji. Da, pa vidi, hvala ti na tome, ali tu je i Miša Kadžaja koji je uzeo tri medalje, isto Gruzijec. I ja sam i u njemu prepoznao čoveka koji daje sve od sebe. On je došao kao pojačanje na svetskom klubskom prvenstvu u Budimpešti. Mi smo zvali Francuza, svetskog prvaka koji je hteo da nastupi pa se povredio, pa Rumuna. I na kraju nismo imali nikoga, jer se i naš borac povredio. Hajte da nas neko zastupa, da ne predamo tu kategoriju. I onda su mi doveli ovaj isto Gruzina, koji je u tom momentu bio deseti rvač u Gruziji. Deseti. Znači, ne prva tri, nego deseti. I borio se kao lavo. I pitao je kao, jel mogu ja za Srbiju? I dalje je epilog, tri medalje osvojio. Zamisli to. Drugi, treći Evropi. Na što mu odgovaram tu možda dobra smo klima za njihov mentalitet, otko znam, nešto im... Da, ali ja bih rekao prvenstveno da kod njih je čudan izbor ko nastupa za nacionalnu selekciju. Ni stvari odlučuje. Nisam siguran da uvek odlučuje kvalitet. Ajte, nek to bude ovako. Ko u vreme možda stare Jugoslavije kod nas. Da. Mora da bude iz svake republike politički i da bude... Tamo se jako gleda ko šta kome kaže, ko je kome otac, ko je pozicioniran ovako. Ne kažem ja da je Miša Kadžaja po kvalitetu bolji od gruzijskih hrvača, ali imaju puno boraca i ne bave se psihologijom, nego jednostavno tog izaberu i doviđenja. A evo, pokazalo se da na tim takmičenjima motiv koji je imao Miša Kadžaja je bio presudan. Tako da Miša Kadžaja je isto moj lični uspeh. Mnogi se ne bi složili da ga dovedu, čak možda i veći od Zure. I evo, sada imamo priliku da on vrlo odgovorno učestvuje u radu. Čak delom i kao trener. Da. On planira dođe živi u Srbiju i to je dobro. Ali kažem, u svim tim stvarima treba imati dosta sreće. Iako su ti motivi iskreni, ako želiš da prepoznaš u njima emociju, rezultat, treba ući u to, pa. Tako ja razmišljam isto. Često se nosim emocijama pre nego razumom. Do sada ono, mislim da ide dobro. Ja ništa slučajno ne radim u životu. Iz tog razloga sam obukao danas majicu da bi bio u fazonu The Chosen One od Tyro Woodleya. Isto rvač, jedan od vrhunskih rvača. Isto je važio za... Bio je UFC šampion, jedan od najjačih udarača u UFC-u. Nemanju nismo je zapostavili, nego Nemanja je malo upao iz razloga što je ekskluziva sada. Znači, pa smo morali da ga dovedemo. Iako on nije zadan trenutnom formom sad kako izgleda fizički. Pošto Nemanja puno fizički izgleda. Ja recimo sebe ne gledam u gledalo uopšte, ali Nemanja, on je onako... Drži do toga. Da. Da. Sad ide na visinske pripreme, nije na... Sam mi znao da opet idemo trošku države. Da. Na Benbeke. Tako da, Nemanja posle... Imaće ovo više tema za razgovor posle nokauta koji će... Da će Bog. Da, i nekog bonusa na... Pa dobro, to je lepo ako mu je Bog dao dar da može nokautom da reši. Jeste, ima teške ruke, da. Inače, ja nisam htio da uopšte gostujem nigde. Pa kako neću, ovdje si domaćin. Tek posle meča, ali tako da... A nemam, da, nemam meni da kažeš. Tu isto, ono, moji, tako da... Hvala ti, Nemanja, i što si došao i hvala Bogu na kako su nas se sputaju, krstili. Mislim, ja poznajem Nemanju, ono koji sve, ono, ljudi iz MMA sporta, ali kad smo
Saleta, sa Saletom kad sam dogovarao unit, tad sam unitom, Saletom iz Subotice, tad sam otišao s Nemanjom tamo i tad smo napravili tu neku prvu priču oko da ga vratim u sport, ono, pa smo krenuli odmah agresivno odmah na Johnny Carlosa, pa to nije krenulo kako treba, pa... Mada tu, ja sam i sinoć gledao taj meč, Si vidio koliko si ga puta pogodio. Boli, ali je jako, kako su, ja sam prezadovoljan bio se kako sam ja izgledao i da. Kako sam radio. Bio sam brz sve, samo eto, skinuo sam puno kila. I previše ono, emotivni sam mogu da... Puku me dralim, ja tebe ništa nisam čuo, to sam na redi. Ja imam preko 130-140 meča, meni se to nikad ne desi da ne čujem ugao. Toliko me puku adrenalin, da ja vidim tebe, ti otvoraš usta, ali ja ništa ne registrujem. Ma da, ulazio si iz slačionice, išao, pozdravljao se sa gostima da, u VIP-u, ovako, onako, ali... Nije to tako trebalo da bude, ali nema veze. Sad se vadimo, sad... Inače, meni je cilj da sve svoje borce da negde udomim, znači UFC, Bellator, PFL, da svako sutra malo ono da nešto od tog sporta i zaradi, ono kad daje telo, daje dušu, sve živo. Evo sad meni kad nema... Izvim što te gledam, meni je čudo, ja sam verovatno jedini borac kojeg novac ne zanima, stvarno ja ovo radim iz ljubavi. Pa da, nemoj mi skoro rekao... Kaže... Pa ne, ali stvarno ja bi ovo sad da sam ovo dobio ponudu, ne bi to, i sad sam prihvatio bi ranije, prihvatio bi za džabe, da je short notice neki za džabe bi prihvatio da uđem u PFL, tako da mene stvarno taj novac ne zanima, ne idem tamo da... Dobro ti što on radi, ja ću uzeti lovo. Najme, kad bi znao da ću povediti sve četiri borbe, evo prepisujem ti odmah milion. Ovo je opasno zato što ne moramo da pišemo, ima video zapis. Sve zabeleženo, ima video, a baš sam na to... Ja znam da bi ti kad ste sad bili upodijeli, ja sam mogu sad to stavim na papir, evo i kako se zove. Nije, razumijem te skroz, što te dobro poznajem. Stvarno me zanima, ja imam preko 130 meča, boks MMA, nikad nisam od toga zaradio, niti mi je to zanimalo. Naravno da bih voleo, ali mi nije to bilo prevashodno. Baš sam to i teo da kažem, kad si napomenuo, baš teo kažem čovjek kome nije toliko stalo, da jednostavno ima priliku da se bori za milion, što bi svaki borac želeo, i priliku da nastupi na takoj sceni. Tako da, eto, imamo velike stvari ispred nas, Nemanja, dakle, nastup u PFL-u, najveća svjetska scena, svjetsko prvenstvo u rvanju, velika čast i naša što ćemo biti deo toga. I zaista nadam se da to otvara vrata za dalju saradnju i naravno i da mladi ljudi vide kako može da se sarađuje i kako treba da se sarađuje i da postignemo velike rezultate. Hvala vam puno ljudi na ovom gostovanju, vremeno je brzo prošlo i nadamo se posle svega ovoga da ćemo imati priliku ponovo da vas ugostim. Još ja imam sad jedno pitanje prema što se odjaviš, koliko medalja možemo očekujemo, da li će ti ja biti taličan, koliko medalja misliš da je realno? Ovaj početak emisije je bio genijalan, ali Bojan pokazuje da je vrlo vešt. niko nije pitao. Mislim da je realno da osvojimo dve medalje. Daj Bože. Za svetsko prvenstvo, reći, za mene uvijek medalje uspeh. Da li evropsko, da li svetsko, da li olimpijske igre. Mi imamo borce od Nađ Sebastijana, Mate Nemeša, Alija, Viktora Nemeša, Branka Kovačevića, Zureda Tunašvilija, Miše Kadžaje, do Micić Stevana i Fabija Nane. Svi mogu da se umešaju u borbu za medalju. Ali ja vam kažem, bio bi zadovoljan da budu dve medalje, da bi to bio nemerljiv uspeh. Da. I daj Bože da mi budete talični i daj Bože da nastavimo i dalje saradnju. Ja vam od srca preporučujem jednog velikog poklonika vašeg sporta da donese kvalitet koji je u Rvačkom savezu Srbije donao, a to je Milorad Dokmanac. Dr. Milorad Dokmanac, koji je i vrhunski stručnjak i čovek velikih motiva i velikih emocija za borilačke sportove, tako da mislim da bi dao i kvalitet više sem ovih boraca, dao bi kvalitet više u vašem savezu, možda oko nekih drugih stvari. Da. Hvala još jednom, hvala Bogu što su i naši putevi ukrstili i što eto ćemo realizovati to što je do pre par godina bilo možda baš zbog tog čovjeka nezamislivo. Ali
Hvala. Ljubav ne poznaje godine Ljubav ne poznaje godine granice, ja to znam. Ali da ostanemo u tom duhu, da idemo pobednički i da, da nam se ostale sve ove želje i da se opet sretnemo nakon svega ovoga. Hvala puno. Hvala vam još jednom, ljudi. Hvala.